Вот, Лайфсон, Лайфсон. Četrdeset osam. Nećemo imati dovoljno, potrošio sam... Potrošio se 54 od kuće do bandita. Od bandita. Aj, stavljaj ga, imat ćemo, imat ćemo. Ne ti kažem, nećemo. Stavi bre, što ti. Devedeset četiri ovdje, ovamo. 94, zajedno. Čekaj, dosti ima im metal. Gdje mi se obješe u... U outpost. Ja ti kažem da nećemo imati dovoljno. Voli. I šta ako sad padnemo dole i umremo bojca? A? Godiš mi 10 evra. Alo, Cule. Aha. Znaš da voziš ti scrap? Onako, ali ja pravim ovo, zato što ovo niko neće raditi. Ali će biti dovoljno 94 low-grade-a do outposta? Neću. Ne znam, uzmite još malo. Zanimamo još malo. A ja znači da ubijem moje kokoške burac, pa imam da uzmem animal fan. Prije što sam siguran da ti baš neće dati kokoška animal fan. Najću onda međe da... Ah, fuck. Šta je bilo? Uvijek kamika jebo, to ću da ne. Šta je bilo, Orbitex? A, bore, ubili me komšijer. Gdje? Šta si imao? Pa samo semi. A, pa Gabriel, kako kaže, samo semi? Na Q9, tamo komšijer. Q9? Malo sam teo da idem da pucam sa semi. Vidimo kako se puca. Sad moramo da tražimo grupove životinje. Još mesto. Ko je opalio, šta je opalio? Ja sam opalio bolt, sad ću da ih srpam krom. Pa nemamo ni RP5, ništa nemamo majke. Pazi, idem da vidim da li oni medved, da li se respawn oni medved. Aha. Trebali smo da ga pošljimo. Gdje ti pušao, znaš, Orbitex? Ko? Ali... Oni žive tu pored, tako da. Da, sam prepečan i pušao. Aha, pušaš ih ti, okej. Izvadi Lograd iz Scrap Helija, da. Imaju bazu sa nekim drvetom na njoj. Jesi ti izvadio? Jesam, jesam. Okej. Jeste lep krović napravili, da. Jel mi je to drven krov? Nek' se provjeri da mi je to drven krov da ih raidujemo. Kome? Evo ti HB, HB, pogledaj. Gdje ste? Iza tebe. Iza. Uzmi ovaj bolt i reci mi da li ona baza tamo s drvetom. Da, jest, ima drva na krovu. Koje? A ih raidujemo. Na Q9 otprilike. Ali ima samo onaj kao da možda izađeš. Ne, ali baš drveni kao roof, kao... Kao roof tile. Mislim da je ono drvene, znaš? Možemo da ih raidujemo s flamethroverima. S flamethroverom, da. Ajde. Mislim da je drvo ona jebote. Hoćete? Ej, ima mrtvu svinju jebote. Idi do njih. Gde? Damo do njih. Na Q9 prilike. Ano lik na konju. Gde? To je mrtve... Vuk. Ali... Ko puta skalaš? Ma ja pucam lika. Šta je misli da ih raidujemo? Ja sam za. Ajde, ideš sa mnom, buraz, uzemo... A da, treba nam low grade. Mhm. Moramo, trebamo prvo da idemo da ispečemo, buraz. Ideš sa mnom da uzem tu svinju i idemo nazad. Ko me puca strelom? Ja ne, niko od nas. Oni su te, oni pucaju. Ti si u kazneru? Da, ne. Vi ste u kazneru? Ne, ja sam full gearan. Ja sam. A uznaš da mi se ne renderuje, brat. Mi se ne renderuje, to je tačkica. Da. Lik je u kući, buraz. Jeste vi pored kuće, da? Da, donesite petro. Alo, dođi vamo. Kaži. Jedan batica je ovdje u bazi. Nek si vidi jer to, brate, drven krov. Da, drvena su vrata i... Aj, brate, flamethrower, pali to ima. Čemo, uzemo ovih 90 low grade da to ima. Gdje svinja? Eno ti je pored kamena, levo tebe. Levo. Okej,
To je Vuk, mislim. Jebi ga, brati, ja li ti znao. Vali me dupe, šta je? Ja sam low grade, da su mi dali. Alo, skaču u bazi. A to si ti, jebem ti život. Donesite low grade, Gdje je low grade, što ste vi? Oni vjerovatno kod sebe imaju low grade da farmaju životinje, ali nemaš da žiš. Šta donesi? Low grade i flamethrower. Samo donesi low grade. Flamethrower imaš? Da, fle. Samo low grade. Evo, da. Yo, dude, can we make a deal? If you give us low grade, we want 3, okay? Bro. Bro, we just built this base. We don't have any low grade. We have two low grade. Someone need to upgrade it. Someone need to upgrade. We have two low grade. Jel ti donosiš low grade, Kupa? Donosim low grade. Okay, I'm 91. Imagine building first starts. De. Yeah, go ahead, Raiders, man. You'll get fucking three bows. Ja skupljam berije, bit ću najbolje čajve. Dolazim sa flamethrowerom. Sad imaš flame, da? Da, da. Ti sad nije što je neki dimo, već. Eko. Ti ti na krvo njihove bez? Mi da ga lutim, da. Daj svinju, bura, svinja mi treba. Dobro, ubijaj ljude, jebote, kasat bih iz njih dobijaš jedan. Dobiješ jedan. Dobiješ jedan. Dobijem jedan low grade, bura. Dobro, kamika dobiješ malo više. Evo ga i svinja, bura, spavnula se pored mene. Evo ga i svinja. Kako sam srećen sad. Svinja, evo je svinja, jebi ga. Zabuni se, bura. Ajde, dolazi, evo ti, dođi gori. Baci meni. Ni seri da beži. Okay, so you don't have a low grade, yeah? Yeah, yes, three. You have two low grade. Okay, so sorry, man. Oh, nice. You got some. No. I think. Yeah, long ago, I my dick, my dick. Toliko low grade koliko vi imate da možemo da... Čekaj, moramo sve troje doletimo, Otvoreno, sačke. Sačke mi da uđem. Daj se bih u ovoj stepenici. Diže me. Bože, imaju semi likovi. To je moj semi. Spavnaće se, ne ide. Sad samo coveruj bagove. Da, coveram. Imaju dva semi, what the f? Ja sam im jedan u... Ja, are you good? Imaju 200 animal feta, hvala vam. Neki lik je bio kod naše... ispred naše baze, otprilike. Brat, mesa, koliko imaju, druže. Pazite, coverujte napolju, mislim da je neko dolazio, kako smo vidio. Ej, grifaj ovo, ono. To je pogodio me svojim, zabio mi u glavu ovo. Dobro, ja sam ih jedan. Da, neko vam dolazi, ne znam da je girovan, ne mogu da imamo da... Bukvalno je skoro ispred baze. Sad se snikuje. Gdje je skoro ispred? Evo, ispred mene, northeast, moj. Iza ovog velikog kamena. Izgleda mi girovano donesno. No door camp, man, it's not good. It's not good. Evo, viš, ispred mene, bukvalno ovdje. I semi. Get fucked. Ili je mrtav? Da. Imao je syringe. Pravio je syringe, da. Uzao sam ja semi. Idem ja unutra. On živi ovdje, easy noob. Jel ti to grifuješ? Da. Jebeni mali kancer je učili. Ije, znači imali su low grade, mislim... Imali su baš dosta animal feta. Ne mogu ajde da grifam. Moraš da... Ajde, vraći se vaze. Ne, mogu, nemam dovoljno da... Jesu uzeli semi spoda njegov? Da, imam dva semi, ajde bešte. Dobro, ja sam deep u vazi. Ko je deep? Nisi deep, bro, nego si u toj... Nego sam ovaj raid. Ovo je, brate, trash balo. Sačekaj da uništim krevete njima, čisto da nemam. Ajde. Ne čekam ništa, plus. Ubio sam, ja mislim njih četvorići.
koliko ih je toliko malo prazno. Cigani uđe. Buraz, imamo, imamo logreda, Buraz. Sad imamo davanje logreda. Mi radi live, aj pogledajte. Radi, radi. Uf, dobra Helena mi je tu, brate, znaš da sve. Tačno sam znao da likovi samo drže animal fat, ono. E, ko je ovo? Ko tam puta? Ko puta? Ja sam neko crnce pokušao da nam krade Heli. Makar je krenuo kak Heli. A ima je kurac. Na malo smo buđavom mjestu. Čekaj da provam da parkiram Heli, Heli gore na krozu. Nema sad ništa. Likovi su tamo. Da. Ona baza ispred naše kamena, ovdje ispred naše baze. Tamo na 30. Ne znam šta ima. To se mi zna lik. Ha, ajde, hoćemo. Naravno. Si, iza tebe sam. Mora biti tek smrtav. Da. A neki lik došao sa... Reci, reci, slobodno. Sa starom, a? Da. A, mogu što ne vera. Gde sam, neki? A, živi ovdje pađe. O, hello neighbors. Hello neighbors. Uništio sam im bagove, bolim ovo. Look, we can be fine, just fine, or you can be raided in 2 minutes. So you decide. Cigan, brate, najčešće sad. Pa naravno, brate, kad nismo bili, brate. Vestan, hoće ti praviš taj compound da ja mogu da smelta metal ili nećeš? Gavrilo? Pitaš prolita? Da. Kure, AFK. AFK negdje u šumi. Bože, mi te sačuje. On ti je... Koliko je 200 animal fatan? Kako biš koliko je? Pa kao, koliko je to low grade-a? A šta znamo, ko je 200, brad? 100 i nešto. Više. Možda više. Taman da ovi mogu da odu do... Ma imam bre, dovoljno je 300... Nema, samo molim vas da mi dirate furune. Samo molim vas ne dirate furune. A ja bi ga, ja bi već dirao. Sve, majke. A šta si izvadio? Ništa, Boris, nisam dirao. Ali još. E, ajde, kako se zove, može neko da nasepa malo draje, idem ja ništa, ajde, ja ću. Hape, ajmo Buraz, idemo do Altusa. Stani. Ajde, duže moje, drugo. Nexi, jel ti pečeš ta strana? Pečem te, bro, daj, pomozi mi, brate, da kako se zove, napravi mi compound, da smeltam furune. Ja sam ubio nekoga, stani. O, crossbow lik na meni. Bezden. Ne mogu, moram da ostavim bobice. Okej. Hajde ostavim bobice i krenim ništa. Ko je ovako parkirao heli, jebem li vam sve nekulturno? Nisam ja što pa. E, bolti na krovu, iza mene je lik, juri me se kroz njim. Alo, ko ide sa mnom? Iza, ovamo, umrno sam. Desno. A vidim jebi. Ne. Dobre. Aaaa. Pao. To je jedan. To je to. Ovaj drugi zigzaga mamo jebno. Neka zigzaga, pa pucaj rano, ako zigzaga pucaš rano i pogodiš gore. Šta te bro? HP iza lika, alo, full giran. Iza! Nord! Buraz, ko je to? Ja sam na vrt. Druže, ga vidiš? Ne. Ovo je pored baze, skroz u belom. Jebra, ne. Pucam, evo. Sad ćemo da mu objasnimo. A vidim, tamo pored njihove baze jebate. Dobri! Hitan. Hitan je jedan put. Ja sam ga hitao, brate, sa ovim. Bura, iza, alo, iza. Imam 10 krompira. Ne, trenutno sam na 5 online. Gdje je nek se, tu negdje. HB, ajde skoči dole, idemo Buraz do baze, do Augusta, ne mogu. A gdje te girovane? Ne, to su ovi retardi što žive ovdje, to su oni. A, ušli u bazu. Ajde ga raidamo, ajde ga raidamo. A šta ima, ima Semija, nećemo još. Nemoš čime nek se. Okej, man, you gonna get raided. Pazi, druže, ako sjebeš taj heli, znači...
ja ću jebati samo sebe. Smaraš. Popravi ga, ako je lov. Neću, morati sam sebe, mi ćemo tebe. Aj, ulazi KB, ne znam da ga vozi, nemoj da me nerviraš. Vuleć, ti stavljaš volove, jebo ga, ti bre. Evo, evo. Treba da mi donesete low grade da mogu da napravim furune, dve velike. Vidi ga pa, nije. Hoće da peku. Pazi, tu će se sjebati, bre. Da, znam. Aj, rokaj ga, rokaj ga. Ajde da me čuvaš, nek se dograda. Nemoj sad nikoga da, nemoj nikoga da putaš. Mrtav jedan. Nećeš moći da uđeš u outpost. Znaš, mrtav jedan. Idem na cross, ule, znaš, idem na cross. Kakav auto? Nećeš moći da uđeš u outpost ako budeš krenuo da pucaš. Već je kasno. Važi, tato. Moramo da pasimo na braća Rusa. Jel imamo mi DC u toj bazi orbite? Vraćaj se. A ja nemam, ja nisam bio doktor Raid ovdje. Treba mi ti isti u ovoj bazi. A možemo veoma lako da uđemo još. Unisi to. E, dođi, imam ja ne. Dođi, Orbitex, dođi. Ja imam. A imaš, ajde vozi. Ja zgostavio, vrat, kako se okrenuli za me direkt. Jedan ti žutala je ovo strašno vozi. Ko je sve pepeticom? Ja. Uuu! Orbitex, ovdje ima stvari za nas. Stvarno? Da. Da ima, čekaj. Možemo da se girujemo, ne? To je to. Uzmi ove pečnice, da. Oni su, zar su ostali 300 sulfura ovde, kao? Ne znam, oni misle da je to malo nekom tom. Compound bow, ono, ovo to. Šta bacaš ti? Jao, mi spremali smo. Uje, uzmi ove kutije, bre, i to nam treba, i čarko. Da ga što ne ostavimo ovu bazu, aj ostavimo ovu bazu da se, ono. Cije, mogli su i workbench da pokupe. Ajde pa šta ja znam, nemoj, uzmi sve, odpustoši ovu bazu. Pazi, ova baza, aj barem donesi nešto da zaključamo ti si. Sad ćemo. Kad moram da povećam sensitivity na mišu, bureta, mogu da bolim. DB kampuje. Jel imaš onaj crveni znak iznad gori desno? Ovaj će sada dolaziti, znaš koliko, dobro. Zato što gradim. Orbitex, cevo ti ovo napunim i municiju u ovome. Ajde. Evo ga, mini-heli. Mini-heli. Ako proceliš da nećemo imati dovoljno zidova, daj sad čovje jedan da researchamo, vred. Da. 125 je tako da lagano. Čuj, 125. 125 skrepa. 500 skrepa. 125. Ne, nije. 125, Vester, ne znam koliko je, vred. Druže, 500 je 100%. Znači. 125 je skrepa, majke mi, vred. Evo ti. Ne može neko da gleda, da. Orbitex, pogledaj. Pa sad me čuvaj Orbitex. Naravno, sad će, niko neće mi se priđi. Hoće, kladimo da je 125, ajde donesi jedan zid. Čekaj, nemam sam... Aj, izvadi lowgrade. Dražić. Molim. Koliko je da se researcha high stone? 250. Aha, da, 250, ni ja ni 250. Brže. Au, ne znam kako ga da spustimo, ovo je zajebano. Jebem ti živo. Čekaj, ovaj šta li sad ovo? Ne moraš ovuda da ga protjeraš. Ma nije, to je tako teren. E, ideš dole, buraz. Odmah od ispuda. Da, znaš gde jebote život. Nije mi reći da ne znaš gde je oil refinery. Ne znam. Kako ne, ja znam gde je oil refinery u... Neka share screen, pa neko. Evo share screen. Au. Orbitex, ovo je jako rizično, ali možda uspe. Idi do recyclera. Do recycle. Ovo speće kurac. Možda i oći. Ja mislim da je okej, okay. Šta ti misliš? Dačke, gledamo, sve skrenje levo. Iza tog gde piše shop imaš da skreneš desno. Sad, viš da skreneš desno. Piš ti refinery. Kako će stavim, samo ovako stavim? Da, staviš malo, staviš. Mogu ljudi da ti uzimaju. Ne mogu, mogu samo da ti isključe. Stisni. Ne, mogu samo da ti isključe.
to, sada aktiviraj. Pa mora, mora onda bude unutra, mora da... Da, moraš, samo stani tako i čekaj. To nekti na krovu, a? Da, da. Sada ćemo čekati jedno 10 minuta da što izbeće. Još smo na ovoj buđevoj planini, na škaču da nakon neko nešto. A, moraš... HB, budi ja pokla tu. Blizu baze, ili blizu ili baš daleko, ne znam. A šta pravite? Da ne možeš više da uđeš u našu bazu. Iz baze imat. Eksternale. Menjamo kodove. Da, da menjamo kodove. Ispravam me, neki lik što ima nori coil odrasto. Ti umro? Da, da, gore na krozu. Ima nori coil. Vreći se baz, vreći se baz. Realno, cule, šipni meni jedan nori coil, šta? Čujem. Bukvalno me lik sa stripičke materine, radno sam i do metkoj kako idu mene. Zato sam ono, jebo. Previše mi još, brate, ono, sosim. Ovo, vidite, idem u rad. Naravno. Buras, 4 lika na 2 mini helihoptera su se upravo... su upravo došli. Sličalo mi se telo u zgradu. Ne mogu da ići. Da, ne mogu da ga loot. Ajde. Brbo. Ovo je kao da je cheater. Kaleka, da, kaleka neki rus. Pazi, zatvori vrata, pošto ako dođe jednom do ovde... Oni će se vratno pokušati... Ja, ne može berija da mi uzme. Moram da stavim neka vrata. Gdje mu je kill? E, ispod je, čuo sam kako kupi neka se. Da, dolazi u naš compound. Hitan? Hitan? Jedan! Pao! A smo ga ujebali! Gdje si, bože bre! Da, ubili ste ga sa bojima! Da! Da! Ne da sam ga hedo! Lik se izgubio, totalno. Nori Coiler, brate, još glupo kurat. A vidi ga. Još i farmovo drva. Kaleka. Jesi vidi dobar stream? Ljudi, provjerite. Ima dva attachmenta na ovom. Zašto mi je glitchan gun? Piši da ima dva attachmenta, ne vidim nijedan. Jel tebi piš ultra četnik gdje ima dva attachmenta, ne vidim... Kaleka je upravo dobio ban. Toliko o tome. Ja vam kažem da je cheater, znači odmah sam zavalio da je cheater. Evo pogledajte stream. Ali šta su uradio? Evo ljudi, vidite, znači posle da ne bude Nexi, brate, ne zna ovo ono. To je to. You player sa 98 na 73, onda sa 35 na 0. Kakav glupan jebeni, kakav retar. Ali, ajde još da je dobro cheater, neko je umro od nas dvojice. Uraz, i još se nismo nešto ni trudili, samo smo se zjebavali. A šta je bilo? Pao mi MPP, ne znam gdje mi pao. Alo? Daćemo ga dalje. Došao cheater, ubio Nexia s Thompsonom i ja i ovaj izašli s bovojima i ugao. I upravo je dobio ban. I dobio ban. U seri. Da. Šta je ovo igrica jebaš? Dobro da sad rapidno dobiju ban, to je dobro. Ali to si toliko izblamiraš da umreš od dva debila koji skupljaju popice. A ti još cheater. Ja imam ovu kapicu, ovaj bini i što izgleda to što... Vester, jesi snimio ovo? Ne znam, mogu da snimim. Snimim, molim. Debi. E, ali taj pik koji je samo bilo kao, aj puk da bol, šta je briga. E, mi MP5 jeben ti MP5. Pa negdje u našem compoundu. Evo ga MP5. Odlično. Ponesi ga gore, majd. Sad ću ja da završim, samo da zaštitim svoje bobice. Sa vratima, da niko ne može da ih ukrade. Jel postoji neki način da mi brže rastu bobice, ove koje sam se spadio? Ja da, moram da im dajem vodu. Ali moraš da ih staviš one plantere što researchuješ. Da, to imam, to ću sad da napravim. Ima dolu bazi jedan.
Ja ću budem specijalac, ali jako su, vama to smiješno zvuči, to vama smiješno zvuči, znaš koliko su, ja ne mogu ti opišem, znači možeš da kup, da staviš da imaš 150 health umjesto 100. Ne, znam da su OP, ali je veoma smiješno da ne skupiš popis. Nema veze, brate, dobro je. Ko hippie, brale. To ti se zove druid. Izvinjavam. Vesten druid. Pravim napitke. Napitke, brate. Imaš anti-radiation. Misklik. Čuvajte me, nigdje. Čekaj, a ti to znači ako uzmeš anti-red, da ti možeš samo da uzmeš i da... To ovaj... uzmeš hazmat i to i da odeš na power plant bez ikakvog radijacije. U nekoj teoriji, vjerovatno. Ne u power plant, nego u onej... Long site. Imali ko low grade ili ne? Evo ja i ovaj pečemo. Ja imam 16 ako ti treba to. Ne, treba mi za large for draw. Evo ti 16. Izvoli. Ok, compound je gotov, sada ću opravim TC-eve. Ok. Koga spamaju, družiš ti ideš? A ne, to je muzika. Kako ti je to muzika, buraz? Trans. No copyright. Ti si se baš napalio nešto. Sluška, krenem. Gdje su ona silna drva jebote? Morgotek, Orbitex, treba nam pomoć. Nestalo nam je drva, plašim se. Gle ovo, kao praviš sok, kao basic healthy, advanced healthy, pure healthy, basic ore ti. Advanced low grade fuel možda napraviš. Zbog čega, buraz, po to mogu da napravim i ovako. A brže praviš, možeš i tu, to ide kad praviš GP, mnogo se brže pravi. Vrh. Nekom zvoni telefončiš. Orbitex! Aj, neko cepa drva, nema. Ja ću. Ajde, me čuvaš. Ne mogu moja praviti ti sjeve, sad ću ti pomoći malo ti se. Ja mutan jebote, jas. Orbitex. Pravi se mutal sad, kad treba sveće drvo. Kako je dobro ovo što sad možda skidaš. Nexi, ti ćeš iscepa još malo drva, mislim za sad iscep, ne moraš puno. Ne, ja sad oko moram da bi ložio purune, bre. Ko je ušao? Ušao, sova. Maz boja. Ko je tu ušao? Sova, hitler. Gde si, bre? Evo, riknuo mi je internet sinoć, malo jedan. Nexi, evo donosam ti još pecnica za sulfur, tamo da imamo pojaziću. Dođi ovu Dikijenu bazu, pored naše baze. Evo.
pobacat ću to ove stvari. Donesi mi još da uništim ovdje TC ovaj buđaj. Što treba, drva? Dođi, da, u ovu dikenu dođi. Znači gledaj, pobacao sam tu stvari za bazu, to ćeš ostaviti tamo kod nas. I daj mi drva, ti meni daj drva i donećeš mi šelove da mogu da uništim. Sa, šta sam stoko isfarmao? Ne, ne, ne. Dobro. Evo ti merdevine drži ovdje. Nisu jer izrasle su bobice. Pa da, ne treba ti, za bobice ti ne treba, ja mislim toliko bolje. Znam, ali treba im voda, bolje će, bit će srećnije. Kako je, kad sadiš u vutru pa se moliš to? Moliš se rasti ako si pravoslavac. Ne razumijem. Da, razumijem. Da. Niko ne kuži, ali aj. Morate pomeriti begove odavde, meni jako žao. Ko je begova? Begova ima, jebem ti zerg prokleti me. Dođi da trese se blok, kad opalim blok. Još 130. Ćao, Orbikix. Dođite da se autorizujete na ove nova strane. Ja sam zaboravio kako su dodali neke dobre stvari, tipa da možda rotiraš tool cupboard ili nešto tako drugo. Uzmiš workbench, alo. Ajde, dođete, sautorizujete, bar par vas. Čekaj, evo sad ću samo ti napravim shellove, sam. Pa ima to negdje će. Jeste na istom serveru ko sinoć? Da, da. Ne, sad igramo Mineplex. Baci brate, baci subscribe ti kako se zove. I dislike jedan. Hvala. Kako moglo je malo preko ga vi zjebate? Autorizovao sam se. Jel, ti Morgotex? Ja fuga bole ga kurac, ne vezi, ja ću staviti. Alo, alo, mi se nismo autorazili. Mi smo u autorazili. Ne moraju svi, ne moraju svi. A ne moraju svi. Neko će tamo na sal pucati. Evo ima 12 dana upkeep. Valjda nećemo biti redani. 12 dana upkeep na komplikovanje to. Kaka ti je to muzika? Saj trans. Trans. Nexi, kaka ti je to muzika, majke ti. Saj trans. Pedere. Šta? Saj trans, nikad nisam... Narko, reci narkomanska muzika da razumijem. O, slušaš Bilixa. Ne, brate, ovaj... Azaks... Ili Eliš. Jel znaš na kojim... Jel znaš na koga mislim uopšte? Na trans grupu, ne? Kako može trans grupa za... Aha, bre, ajde, gotovi se, druže, dosta. Ajde, to, alo, lakše, alo. Ajde, bre. Tako nekako, da. Pa isto kolo, isto... Koliko ti je još ostalo? Isto ko onaj... Ili Eilish. Oksidaksi, već. Ne, tamo se srtović. Nema vezde, nek se puca, nek se puca. Na, na kodim server... Da, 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 da. Hm, kako? Evo, facepan 2.
da. Face bunch plus. Kikajte samo kamike i reži, dok ne uđe. Moju braću. A, ne možemo da... A, pa to je ono na koji smo juče igrali. Da. Ko je ovo? Ali se teslače, što bi rekao jedan moj poznanik. Idem, ide sad tamo tvoj poznanik i niste plakeo. Nemoj sam da ideš. Ajde, neko neka mi donese... sljedeće, tri čepa... ne, kamenje. Auuu, 14 igrača ispred mene. Lele. Dajte mi kamenje ispred, ovo ja gradim u sve. Čekaj, punje server. Da. 297 igrača. Pun server, a mi zergovi. Reš. Moramo danas da raidamo nekoga, dobro. Dajte mi kamenje. Orbitek! Daj čovjeku kamenje. Jesi mi ti napravio one, ono, oni handmade? Da, ja sam tamo pokušao, prepazio na i pokušao kod vrata. Dobro, daj mi kamenje. Ja zasviram dok mi ne uđe. Šta, nemoj da sviraš. Ma, nećete vi to čuti. Nek si daj kamenje, ubiću nekoga. Čekaj, nemoj nikog ubiješ, nemoj molim te. Što kaže Ivan Biza, nemoj samo čekić bre. Ne konta. Evo mi ispred, daj. Recite Dragička već. Pičuga. Nema čavkola više, haha! Ima možda dole u peće. Pa što ste čarkol stavili u pećinu jebova? O! Gavrilo, dobio sam nešto za tebe. Samo ako se vratim kući. HP, koliko ti ostalo još? Koliko? 90. Sve ukupno. Nemam ja kamenje, ne znam gdje je kamenje. Sve ukupno. Što bi se rekli, ne znam ja za kamenje. Što me gađaš? Iza daj se pogoditi. Pa eto, mislim da me pogodila. Dajte mi kamenje više, ubiću nekoga. Evo, da te nakilujem. Izgledaj se. Izvoli ovo. Izvoli, to ti treba za tvoju... Se, dobro čovjek. Kako da zalivam? Pa samo da njiš ti prospješ, da njih na to. Treba mi onaj bucket da bijemo. Pa, ili da. Sećam se. Dobro, ovo mu nije puno pomoglo. Aj si potražio 500. Da, kako si ti napunio ovu vodu? Nisam, naravno mrtvog lika s time. Še. Ovi lik je popizdio, ja bi popizdio da mi ukrado ovu liku vodu. Koliko ti mi gledaj? Dosta. Ja sam ikrat 5 litera napunio. Gdje su oni handmade shellovi? Ovi kaže nećete me čuti i onda ga čuvam. Evo. Te kamenje. Samo ga muvuj. Jer ovaj lik nećete me čuti i onda ga čujem. A samo ga muvuj, što se vrlo. Kao da ćemo njega da kresnemo, popalje. Ne seri tu bilik. What? Ja ubijem tu kapor. Real. Pare, kola, pičke. Ajde neka neko donese još kamena, imamo dole u pećini, ja mislim. Orbitex, trebalo bi da nam pomažeš, ne da nam odmažeš. Da, ovi prave compound. I mi isto. Dobro, njih ćemo raidati. Što kaže ovaj ludak, gaši mužiku. Copyright, majkaka copyright.
Ljubite bratu, brat. Ne sme Nex je niko copyrighta. Nex ima pravo na sve. Vaše pravo da ne vidite ništa. Ajde neka neko mi donese kamenje, molim vas druže, ne mogu sam vrti. Nemamo kamenje, nema ništa. Idi u pećini ima. Pa ne mogu ja u pećinu se spuštam. Evo ja ću se spustiti u jednu. Ne mogu brate ja sve da radim, jebo tu ništa nisi gradim, bobice ono sad. Evo ja ću doneti jedan kamen. A oko nas nema vode nigde, jebota ja prosu 5000 litara. Kakav debil. Al dobro, vredilo je. Bobice su bar malo srećnije. Pa uvek možeš da napuni, da napraviš onaj rain collector. Pa. Jo, vidi, pčele mi napadaju, alo! Pčele? Šta je ovo? Šta se dešava? Neke pčele mi napadaju biljke. Dajte pesticide, jebem li mamu. Spusti roletno, sad roletno. Malo. Jesi li gotov? Jebem ti sunce. Vaše pravo da ne... Sad ću uđen da igram Fall Guys brzo ti. Pali me dupe. Ček da imam. Imamo red i 1000 ovih GP-a. Logreda? Red GP-a. Koliko logreda imamo? Halo? Moramo još jednu turu, brate, minimum da odradimo da bi rejdali. HB! Čega? Sufura. HB! Sad znamo 1000. Isto. Alo, ba! 1100 za sad. 1300, govorim. Čekaj, ja mogu da uzmem da dohvatim Lovred sa preko kruze? A? Ili ja mogu da dohvatim ovaj fuel tank od sa scrap kelija, samo začovog mjesta? Ne. Ne samo začovog, ali može ovaj koji pojeg. A može bilo ko napolje da ga pokupi? Da. Ne seri, znači sad trebam da izađem. Ko je to pored mene? A gdje je ovaj lik? Gdje si ti sa scrap kelijem otišao? Ja sam ti na, evo gledaj da sam. Daj še. Sam upalio dobar ekran, jes. Čekaj, ne mogu sad gledam, neko je tražio. Ostao sam gledan neki kraj. Sad ću da idem da letim da pokušam da se uđe. Kako se zove? Gavrilo! Gavrilo. Ćemo mi napraviti airlock ili? Gavrilo! On je AFK, on je defovan. Ko to farma toliko drvo? Ja. Čuješ da neki farma to smijeli ja ili? Ma mene ništa ne brzi da radi. Ko je to, alo? Ovaj, kak se zove? S-boy. Brade. Ja
Morgotex, imam zadatak za tebe. Orbitex. Brate, ne mogu, zbunjujem se. Orbitex. Ide na YouTube i gledaj tutorial kako napraviti berry farmu. Berry farma ti je jako lako. Ne pretpostavljam, ali ajte ću. Treba ti onaj... Sprinkler i svetlo. Ne, treba ti sprinkler, svetlo, treba ti water pump, treba ti larger rechargeable battery, treba ti onda, treba ti onih gluposti da možda staviš. A da nisam rekao da je jako laka, koga zimbavaš? Pa laka je, druže, nije to uopšte nešto teško. Kaže, koga zajebao? Kao ustavit ću se da nacepam ovo drvo, ja ne znam kako ovaj tako brzo nacepa. Ja, jebiga. Ne, nego zato u mraku sve pa ne vidim niks. Niks. I zašto mi je, ja sam pisao how to make a berry farm in Roblox Skyblock, jel to? Ne. A ja gledam ja na YouTube-u. Damn Stig! Sve me lik znaš. Porbaz. Pop, gipi, neki Britanac. Rip drvo. Rip drvo, rip MP5, brat. A ne mogu, ako kad si AFK, niko ništa ne radi, ja trenam paran drvo, boli me baš kurat. Pa nismo ti na AFK, nismo. Ja i ovaj pravimo. U pomoć, ukrašće mi TC. Pa ne šalim se. Ako umrem, najebali smo svi. Čujete? Ja ne mogu ništa. Orbitex! From here, fucking bitch, man. Alo, ali treba nam voda ako hoćeš da napravimo te, bra. Te, bra. Tiho. Ako mi stavi ovo u kurcu sam. Pomoć! HB. HB. Get fucked, kid. Suck my ass. Jebao sam ovu mapu. Ovaj neki si. HB je umro. Alo? A? HB je umro. Ilo mene zajebava. Umro je od hladnoće, debil. Ja sad ne mogu da izađem, druže, bojim se da mi neko uzme scrap, jeli? Da izađem? Ne, ne, ne. Vrati se... Vrati se... Nazad. Čekaj, sački, sački. A vi ste svi debili, poraz, svi ste debili. Kako je on glupov, druže? Kako je lik uspio da umre? Pa od hladnoće, debil. Evo ga, dolazi. HB, kreten, umro si od hladnoće. Pa. Kako si retard, druže? Aj, uzao sam low grade što je bio. Dobro, ali moraš da se vratiš kod
njega. On mora da se vrati, druži, ja idem kući brzo. Pa, on će kući da do... On će se ponati kući. Kontaš? Da, da. Kurac, jebem, jesi uzao sam loot? Nisam, pa ne mogu da ne mogu da li pa. To niko ne može, to moraš sam da dođeš do... Da, doći će on po tebe sa heališem u bazu. Kad bi ja mogao sad da uradim ovaj parkour jump. Zato što sam AFK na mini, ne, nije mini. Evo ga, uspio sam. Ma, uzeo sam ti ono iz... kak se zove? Koji je kod? Njenja pena. Nek si tebi. Jebi ga si. Druže, ne znam šta rade, Orbitex i Nexi, oni su afoga boli kurac. Nexi do mana pricelja po drva i onda ispiz. I umro, da. On, a on sa MP5-icom cepa drva. Da, to si ja pitan. A, da li sam se skrapio? Šta sam to? Normalno, naravno ako me... Sam sajt ne izbuši. Ostalo je još 105 crude oila. Ajde dođi planet. Ećemo i to da ispečemo. A? Pa ne znam, ako je hit, ne. Pa nije ako nam imamo... hitno. Pa je... Ova ima, ja mislim, 1000 i nešto. Da, preko 1000. Alo, di kenam se, cule. Alo, sad cule. Sad kad lepo neko radi, large. Da. Gde nam je baza? Ja ne mogu da vidim ništa. Pa vidiš gdje smo naše nama. Hvalio sam torču. Evo skače. Vidim, vidim. Sad će dana poći, sad će. Da, da, vidim sve sad. Uši mi se. Da, ripere. Da, ripere. A, 781 HP. Pa. Pola vada. Nije pola, hiljadu ti je maks. Znači, kut igram prvo pa da ga popravim. A ne moraš da ga popraš druža, ajde samo idemo po tvoj lok. Jebem ti život. Ajde, uđ. Jesi ušao? Pa nije, nema ga. Raid, nek si ti to peci, burac, cepaj opet drva, znači... A, voli me kurac, sebra, niko neće me čuva, ovaj blej AFK... Pa, brate, ne možemo, nek svi radimo nešto. Nek kapitulu ispred baze, sebra, ubija, ono... Ko najveći debila, brate. Sad ću ja stojam da idem da farmam drva. Drugo, daj taj napitak, brate, da cepam duplo više, brate. A, to se ne isplati, to se ne isplati sa... Isplati se. Sekirom. Ne sviđa mi se, bre, ovo GMO sranje. Eno ga drobu, a to su braće Rusi, basi. Ako si ne zaledi za dole, bit će dobro.
Ali smo iz prebaze ubio. Šta ako se ne zalediš? Dok ne stignemo do dole biće. Koliko imaš holda? Minus 5. A pa ne, da. A pa minus 5. Koliko HP-a? Ne znam. Kako si uspio da umreš od hladnoće, druže? Što nisi skinuo armor? Ili si ti imao hazmat? Evo, idemo mi malo jedno... Gdje ono... Mene ubio neko se pritu u ovaj gapin, jebem mu mamu usta. Znaš zašto? Gdje oni žive? Zato što si drap. Evo ga drop desno, to su braće Rusi, tako? Aha, vidi ga. Umro nam je konj! Jebote konj. Evo ga ušao Hitler. Da. Hitler, trebaju nam drva. Koliko ti drva treba? Invite me u tim. Ne mogu ja. Aurelia bro, a moramo novi tim da pravimo. Čekaj da se ovi vrate. Kako je Geron pitu? Hazmat, ali ima druga s DBM. Za malo da ga ubijem, on ubio lik sa DBM. Ajde, pri. To je nešto ubio Nexi na te pitu, glupi. Nisam, ako si rekao da se zovu? Pop Gavin. Bravo. Oni žive one by one. Šta ove bobice kao nemaju svetlo? Koga zajebavate? Jebem vas u usta, ono, napolju ste, na livadi. Ja! Imaju sneg. Kaži. Buraz, ne lošim loš ovaj skrep, a? Ali ne lozi ti dobro. Ne uzdi, pa šta hoćeš drugi? Ko se roko kod baze? Je li to taj pitu? Ne, to je revolver. A vidiš da su ovaj napravili krov? Možemo lagano sada, idemo da raidamo sa scrapke, ali... Treba naći da je... O, moramo prvo komšije okolo ići. Da, moramo komšije. One na koji... Komšije imaju. A što komšije imaju? A čekaj, Dor Kamper, Dor Kamper, evo ušao je. Jebe mu mamu, bolesnu. Izašu iz kompa. Ma da. A šta si imao? DB. Ne, šta si ti imao? DB. Samo DB si imao. A gde? Da. Negde ispred, čekaj, nek si. Nemoj tako gost Thompsonu da ide. Jebe mu mamu Dor Kampersku, znači... Jesi ga, on je... Sad ću lepo da se lepo... Kako je dekod? 1-1-5-2. Pazi, druži, sve će vas pobiti, jedan jebeni Dor Kamper. Šta ja mogu da radim, brate, što on Dor Kamper? Pa, ne, možda da ne izlaziš sa tvom sam. Alo, HB, hoš da ukrade mojim likovima mini heli? Znaš mogu, ja ne znam kako je. Jebote. Jebe mu mamu, bolesnu usta bre, kurva si. Gde je? Zatvorio sam ispred kompound. Ispod nas. A ko je opet sklanio kao da to je zbada? Ispred kompound. Imaju Thompson. Penje se na bazu, helijem. To su naši. To smo mi bre. Šta nas pucaš, majmune? Otkud znam maopičku masterinu. Drže, sam sletao. Orbitex, daj mi nešto, Orbitex. Da. Ispred su. Neko je jedan. Nemam. To je jedan, ima ih još. Znam, pokušavam negdje da sletim, druže, ne uspevam. Sve ti tu. Ona je pobjegao sa konjem, jebam u mamu usta. Nije pobjegao, lik je bio ko. Vidjeli smo. Evo ga, vidim ga. Nek je trči ka tebi. Ka kome? Da, s konjem sam ugao, desno tebe. Kod ti si silencero? Pa ja bre. Jel me lutovao neko? Niko te nije dirao. Jel pao konja niko?
ajdi hrejda, umi si kurac! Pa moramo da pečemo, pravi furnare, cepajte drva i pečemo i onda idemo. Gdje ti život, druže, koliko mi treba da sletim? A mi nemamo ni rocket launch, nema kamen. Imamo explo, imamo. Imamo explo, imamo. A explo, imamo online raid, neće se dobro završiti. Pa oni mogu nama da skoču u compound. Jeba ću ti mamu, bolesno. Evo ga, na pećini je lik, na pećini hazmat, na pećini hazmat. Evo, dolazi ka nama. Pećina, hazmat, boltom. Da, vidim ga. Skini ga boltom. A beži sad, kurva. Jebe mu mamu, buras, koliko su dosadni likovi. Sve ću da ga... Neće da stane na pećinu, onda će on doći do mene lutuje ako mu ubije. Da, pitam nešto, a što ovaj, kako se zove... Opet nema nikad ganova u bazi. Gdje ste sklonili one kalaše i kitove što smo imali? A što sklane tu pećinu? Pa čime pucam gore? Jebao te živo! Lik, to naš lik sa Semi? Nije, ovo je drugi lik sa Semi, je malo! Da. Ko je na krovu? Pa, ubiti! Dolazim na krovu. Hilo sam ga. Hilo sam. Svinja me nabija koja je bila pored bazi. Brate, lik je ovdje pored, tamo kod orbitek sam. Gure, popit ću čaj, je. Ne, nijedan čaj ne dira. Tišu je dole. Daj mi... Ne, nema te prije. Beži te, Ulja. Otišu. Pa naravno će mi ubiti kad imam... Prati ga da imam da žive. Šta s tim Orbitek? Razgovor. Mi nismo debili da izlazimo tako da cepamo drva sa MP5-icom. Nek se moraš malo lakše jebote s tim stvari. Jebra, povoli me kurac jebote, neću da cepam drva vi blade apk. Brate, pa šta ide cepaš drva s DB jebote. I nismo bili apk, čekali smo da... A dobra, ne vi, nego vi ostali, brate. Pa, nisam ni ja bio apk. Daj pravi ove MP5. Čut. K'o je Semi? Ispred 260. Nik pokušava da nas isleka. Pazi tu ispred tebe, kogoda je sa Naked DB. Ja. To, ispred tebe je bio Naked. Ali me zajebaš, trebam da dođe sad dole. Deli. Jesi mrtav? Ne. Ajmo, nek ti ti ja da ju roknemo. Ajde. Sad ću da mu jem mamu. Eto tu su, tamo nisam pocijel. Da materina mi šestim tukskali. Ko je ono tamo tukaj? Ja sam. Šta ti ne vidiš? Evo ti, drži. Ja ne vidiš ultra četnih negdje. Dropi se ti do meda. Meni isto treba. Hitler, baci mu. Jel ima još negdje? Tu su smradili, a? Tu žive. Napraviš. A daj, koliko ih je, druže, daj dođite, jebodno sam ih sam sve pobio. Ko bi se Semijem što sad ubio lik? Mi. Pazi šta radiš, ovdje. Iza mene. Umro sam, Tomi. Izaži sa kadru. Ko me puca? Nemoj da me puca. A gdje su likovi? Ovdje kod Nextija. Tu su, taj pop gapin jebac. Pao! I tu je još jedna... Ovo je vre grab sinči vre.
Jedan full dead, jedan full dead, dođi se do mene. Tu si mene, evo ga tamo, evo ga tamo, full dead, full gear je. Ovdje neki, s DB-om, neki. Druže, nemojte skalašom tamo da idete, oni nemaju ništa tamo, DB-om. Nema, prili. E, ja bežem. Druže, vi se bodete, zašto donosite kalaš gdje se likovi s DBM-ima i P2 ubijaju, ne razumijem. Ovo je break grab slučaj. Ali brale, ovo su neki retovi. Ovo su reto. Imaš nešto, DB nešto, ne? Druže, jebe mi mamu, izbušit ću ih, nikad neće više doći na server. Dok mi krenemo da bušimo te brah milijardu ljudi. Pa, možda da počneš, trebaju nam drva. Nemoj mene da gađaš. Water pipe na zemlji, bude. Ti kurac. Sad ću da im dođem, druže, ne ide. Sad će oni da vide svoga poga. Ja sam ti profesionalni grab, druže. Ja se ne zajebam, ja sam ti profesionalni grab. Druž, ko je sa Semijem? Ko puca sa Semijem? Ja pucam od tebe. Ubit će ga Kjer, ubio ga Kjer. Tamo ima loot. Život. Dolazim, ja, je li mičeš bolt kod sebe, HB? To što si ponao bolt tamo, ti... Vrati se, nema veze, ja ću uzeti sve, vrati se nazad u bazu, čuješ ima previše DB-ova, beži. Ti pobili? Ne. Beži, beži samo, HB, vraćaju se, imaju DB-ove, uzet će ti bolt. Znam gde žive. Gde žive? Vidi, vidi samo koliko se njih vraća. Druže, jebe mi mamu, proljao. A gdje žive, reci mi. A što ćete pokriti, tamo gdje ja idem. Evo vidite ovo, to je ta baza koju su podali. Čuti, čuti, čuti. Jebem ti živo. Druže, jebat ću ih usta ovaj... Ja sam mrtav, druže. Ovaj lik jebeno. E, ovi ovdje, ovi ovdje, ovi ovdje gdje sam ja. Jel to taj peder gorup? Ne znam, ima ih non stop, se vraćaju, druže, koliko ih je. Nemoj tamo uopće, znači nemojte da idete s girom, ne razumem. E, bacili sam sebi ovdje ispred baze. Ispred baze su bacili semi, pa da, to su oni. Ispred baze su bacili semi, pa vraćali su se po još luta, razumiješ? Da, uzem se. Ja idem sa revolverom, mogu tamo sa revijem da idem. Da, a nemojte jebote, koje pojente, šta, rizikuješ kalas da bi uzao DB na konta. Aj, to što kažeš. To je do... Ja sam ostavio svoj gear set. Jebale vas, više ove furnare u hodniku, ne možeš hodati. Habe, gdje ćeš druže sa semijem tamo? Nemoj, on ima i bolt. Evo i bolt, evo i bolt. Nemoj svakako se svemi, znači nema pointe druže, znači šuma puna golača s double barrel. To su oni, žive ovdje. Gde žive? Može neka dobro duša da me ubaci u tim? Na O12, odmah iznad nas, ona zerg baza gore, s onim krovom. To su oni. Da. Lik me Juris DB. To su ti golači. Da. Njih ćemo pokušati. Dobra, aj sad fokusirajte se na nešto pametno da radite, ne ovako bez veze. Da, pametno radim kad me kampaju. Idi cepaj drva na drugu stranu, super. Jedan mrtav. Aj ti meni baci u ovaj tim. Kada ja ću, zoveš li u tim, brat, jel da uzem grup lidera? Nema, brat, ja lidera. Relja broja lidera. Moramo novi tim, dođete svi u bazu. Evo, čekaj. Ej, tim zovem. Limited City.
čut. Ovo ima bobice na sebi. To si ti obi. Da. Mrtav? Levo tim. Ko? Čekaj. Šta radiš te, bro? Gledam bobice. Ide napred, nazad, levo, desno. O, 12. Da, ova sa pick downovima. Ne s pick downovima, nego sa... Njih ćemo i raidati, jel daj, moramo svi drva da uzmemo da cepu. Crafti sekire svako ne pada da cepu. Čuti, full gear sam uzao, full gear sam uzao. Uzmi ga. What the fuck? Šta ima? Onaj semi što nam je bio pored baze. Jeb... Život koga ja sam ubio sa jedno 50 likova. Imaju... Imam dva semija, slagove sam našao, GG well played. Slag druže. Nemojte tamo da idete sa više od water pipe i DC. Može neko ledera da mi donese, ima da im ukrade moji heli, molim vas. Dva ledera, tri ledera mi treba. Donosim. Empty kevu. Oće kako je big ke? Orbitex! A? Ja dolazim kao neki, nema da mutim. Čekaj, tu su negde bile merdine. A, pozovemo tim. Sad ću nevjerovatnije umoreti, dođi sa... Gde si ti, Nexi? Dolazim. A gde si ti ta sada, ja sam u bazi? Bazi si, jebi ga, ja sam kod njih tamo. Dobro. A gde si ti to ta? Ostavlja naši. Dođite svi na njihovu bazu da se pusti. Dođite svi ovamo. Ubio sam jedno 10 likova. Ajde, idemo. Raidamo ili? A? Ćemo raidat, ja? Ne. Čut. Kasnije. Ja sam. Skoči. Ajde, idemo da se penjemo na bar. Ajde, izlazi. Ništa, druže, uzmeš revolver, DB, znači stranja. Samo dođi da im mazljamo heli. Dolazim. Pomeri se. Daj mi crossbow. Donosim jedan ladder i building plan, treba ubiti. Da, samo donesi. Izim me, bazno. Yo, motherfucker, why are you fucking retarded? Are you mentally retarded? Why the fuck are you grabbing the fuck? We are toxic! Who is fucking camping? Ja imam jaknu. Plaćiš da vidiš šta se radi. Da, ja imam jaknu. Sad vidiš kad graboš mene šta će da, sad će da ti se desi. Ajde, dolazi. Evo ih, why you so toxic kao? Ajde, dolazite s DB-evi. To je taj. A čekaj, alo, jeste... Kako si znao što te ubio, taj sa Semijem? Ne znam. Ti imaš jaknu, jel morba ti? A vidi headome, jebem ga usta, bre! Gurp, kjerčina jedna. Druže, jebem. Mamo, zajeb, idemo da cepamo i raidat ćemo ih, a ne da se zjebamo s njim. Teba, prenesit će loot. Gdje ste vi? E, alo, četnik, daj mi ledere. Umro sam tamo s lederima, aj dolazim. Aj, napri mi leder. Nemam BP, idemo tamo, prati. Ko ima leder BP? Niko, ima jedan, niko je offline, ajde, prati me. Čekaj, a sad daj, čekaj. Gde ste svi? U bazi, maltene. Ti, Nexi, ostani gore, dođi sa mnom, draži. Sada idem gore, pravim velike furnore, i sad ću ti idem gore na krov dok pravim i jebem kevu s botim, brad. Čuti, Nexi. Pazite, mislim da je neko ispred compound. Četnik, sad ćemo da se boostamo, ima da im mazljamo taj heli. Pazi, nama neko da ne upadne u compound, ne ukrade. Da, ajde. Ko je to? Jasno. Hitler, nemojte se, ne znam, treba crtam da ne idete tamo okolo. Znači, ni kampaju na cijelu. Ja mislim da je on našao buraz, taj... Nije, njegov, naš je izbazio. Mi sjecite ona drva da mogu da i kampam, mi sjecite ta tu drva. Lik nam dolazi. A, to smo mi, okej. Gde neki? Ja sam gore na krovu, dođi na krovu. Ja ću vam drugi. Jebote život, ovo je nemoguća misija. Jebat ćemo i bre, prati me samo. Ma nemoj nikad u vas. Gde sam umro. Aj samo idi do tamo gdje si umro, buraz, moramo da im mazljamo taj heli. Ispred compound. Na vrhu je lik. Gazi ga.
Ne mogu da gađam što skakući. Pažljivo, pažljivo, pazi, tu ispred mogu da te ubiju. Evo ovdje sam ja. Nisu me lootali, imam merdevin, imam sve. Dobro, uzim merdevin i prati me sad, samo prati me. Aha, na krovu su, na krovu su. Idemo s druge Vidamo. Strane, dođite vam, dođite vam. Orbitex desno. Ko ima Python, Ja sam u bazi. HB, daj mi Python, HB, baci Python. Puci što god da se pomera. E, jesi ti na kamenu, Orbitex? Ne, ja sam u bazi. Aha, neko na kamenu iznad. Sve Tomina tam. Invite me, Invite me. Au, to je njihov lik, ima samo spiro. Suk. Ti si neki, što je? Ovo je za raid bazu, druže. Ovdje ćemo raid bazu opravimo. Klejmat ćemo kasnije ovaj DC. Lik je na krovuči. Da, čuti, samo začu. Ko zatvara vata i da me... Trči, sad. Ajde. Alo, lik je na... Lik je na krovu, pazi. Vidim. Jeste mrtvi? Ne. Ajde. A stavljaj. Busti. Mrtav. Stani, ajde, brže. Klemaj, stani. Busti me opet, busti. Ajde, evo merdevine. Ajde, stani. Imaš merdevine, jedan te. Ovdje će ti izaći. Da. Ne vidim gore, ne vidimo drveta! Mazi ti. Ne možemo. Hitan. Pao. Bravo, mrtav je. Tek sad ćemo, ajde. Treba nam još ljudi ovdje. Dolazim. Imaš još jedan ladder? Ne. Dolazi nas dvojice još. Mora neko dođi gore još. Dolazim. Nema, nek si ti ostani dozor. Izlazi. Ja i Hitler dolazim. Bravo, mrtav je. Znamo, moraš dođi da nas boostaš, HB. Neko, Orbitex, brzo. Fucking bitch. Stani tu. Kažite im sad kao čakampate pičke, čakampate. Stani tu, Hitler. Ajde dalje, Orbitex boost. Evo ga, u bazi je, luta se. Pusti, ajde stani tu. Stani. Ajde. Jedan mrtav. Jebi mu mamu. Ćuti. Jedan ti turet je tu. Jel. Nisam mrtav. Ček, da li mogu da im drenim turet? Mogu da im drenim turet! Ne mogu. Dolazi neko, Hitler, dolazi. Jema. E, drži njegov body, alo. Evo, još kampera. Orbitex, pusti! Drži mu body, alo, drži mu body. Evo, daj da boostam. Alo, bacam njegov body, druže. Ajde, pokupi ga. Boostajte se. HB, boostaj Orbitexa gore. Sačekaj. Moram ovi, ti s tijeve da imaš. Pokupio sam njegov body. Jao, ti su se. Da, pokupio si ga. Ne, Semi, ovdje na shooting floor-u. Ja ne mogu, ja sam na njihovom krovu. To su ti, kreteni. Ubio sam jednog lika. Znaš koliko ne kida oko baze? A gdje? Samo mi se vrtit oko baze, moram da uradim nešto jako bitno. Za raid, kad ih budemo raidali. Ja im drainam turret. To. Drainao sam ga. Nisam, jebem ti živo, kako sam glup! Mislim da sam ubio lika. Da, mrtav je. Sačkaj. Koliko su mi, koliko ih kuteramo. Ja te živo, šta je ovo? Ne možemo da pokupimo nijedno tijelo, to je pravo. Ja sam pokupio, ja sam vam bacio stvari. Ali... Sačkaj, sad ću duzem. Sački, sad ću da uzem ledere. E, može. Sad napravim ledere, gledaj. Sve mi odi. Je li ima neko pistol ammo? Imam sam 20 metaka. Ne. Imam 7, brate, ubio sam ih 17. Daj rupak sad kad mi treba, druže. Dva semija, brale, pored, vidiš, pored stakla. Ne znam da li može neko dozi da ih pokupi. E, me se jebaoš da nemamo rupa. Ne znam, imam tu negdje. Znaš sam jedan. Nemo da se kjeru. Oh my gosh. Nemamo ladno rouka. Aj, to buzi. Koga si hitao? Pa tako ti nemaš BP za merdine. Ne, sad ću da researcha merdine. Nemoj, ponesimo te, dovoljno su nam jedne. Ne, pa trebaju nam... A, hoću one da researcham iz baze.
On je sa bazao. Sam čekaj. Jeba ću o mamu sad. Mislim da je neko unutra. Najveća fora ne znam. Da, da. Šta? Gde? U našom kompandu. Ne, nije. Imate vi neki melee weapon? E, likovi su nam se doselili ovdje, vidim ko su. I oni kampaju. Nema veze, moramo prvo ove. Šta kampaju, naš? Ma, da, dolaze da nas kampaju, noš koliko ih je, buraz u jednoj bazi, malo žive. Mala baza. Moram da izađem, čekaj, mogu da izađem, jel čisto? Ne mogu sedi. Ja izlazim, izlazim. Aaa, frame drop. Dražiću, ajde, dražiću. Čekaj. Da, da, žive svi ovdje. Noš koliko ih je u maloj bazici. Jebot, ovo je ludilo. Kad ja mogu da nađem jebeni rope. Pazi, pazi, pazi sad. Si umrao li šta? Ma ko je bre umrao, ne... Jebemo im kill sad. Ja on ništa imam krevet nekom lipom. Kako se zovu imena? Pročitaj mi imena, jer ima neki Brit. Neki Gurt, buras, Gurt, nemam pojma. To su ti, to su jedni. Ubio sam dvojicu. Dobro. Dolazim sa ropovima, ima da researchom leder, ima da im se svi popnemo na bazu. Sačekajte samo da im drainam turret. Morate vi mene čuvati, ja ću da im uzmem jedan od tih sjeva, znači da za raid. Možemo da im maznemo lagano ovaj heli. Druže, samo trebamo da im, kako se zove, samo drainamo turret. Ja sam uspio malo pre da ga drainam, ali mislio sam da je prazan pa sam izašao. Pa ne smije pistol, ajmo. Da, zato što iz čista mira prestane da puca na tebe. Da, prestane, da, to. I onda sam mislio da je drainan. To su napravili. Sad ću da ga izdrainam, druže. Gore na kamenu jedan. Samo ih vi počistiti, ja mogu samo da im uđem u bazu. Dolazi ti jedan. Umro sam. Čuvajte. A ima sam samo DB. Ko je full gear, ko su ovi gearovani? Skoči, jump check. Žuti gear. Daj vidiš. Meksi, svi smo u timu. Ne vidim, daleko ste nogi. Ubio još jednog. Ovo su brate retardi. Ali ti ovi naked boli. Češći retardi, brate. Jedan gađa na boli. Alo, jeste pokupili full gear od jednog, bacio sam ga dole. Jesam ja. HB iza tebe, HB dođi iza tebe sam, gađa te bol. Lovi. Ne ubio. Ne možeš da se vratiš gore ako... Ja bežim. Klonio sam leder, hoću da ga researchim za sekund. Ko je DB, ko je DB? Ja gađam da DB-jem ovo divljake. Ja sam se podigao, ja sam živi dalje. Pada nam drop pored baze. Dobro. Ne da mi dropaš sad! Biće mi ovaj lik. Gdje nam je sad drvo, alo? A jebe, mislim da sam iz furnesa. Ej jebi ga, kurčinela. Šta bi, pravim tri ledera. Pravim tri ledera. E sad, gdje bi jebati. Vajni pun, bulletproof, neki pop gap, kako već. Daj mi, HB, daj mi, ne mogu da se snađem ovdje, ne znam gdje je šta. Nađi mi double. Jebi ga. Uzet ću ovako. Treba mi municije ove. Gdje municija? Obično. 5.56 ili zapišta? 5.56. Ne, ubio me, jebaću ga. Ja, ove likove treba raidati, kunem ti se, znači sve ću im jebati po spisku. Okej.
Da, ne znam šta si DK. Drvo, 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 opišta, drvo, ne drvo. Stavi nam je back pored baze crnja, ovaj jedan. Dobro. Alo, ko ide sa mnom, ko ide sa mnom, alo, ko ide sa mnom? Morate da raidamo tu bazu, moramo da raidamo, ljudi, odmah obucite full gear, idemo da raidamo. Naš ko? Ne, te bra, mala je bazica, dvoje vrata, brate, ima ih desetor unutra. Oćemo, moramo prvo ove da im uzmem tisa. Dora, važi, kad te budu posle door campa, ali boli me kurac od door campa i sve vreme, brate. Desetor ih je, brate, svi imaju po DB. Gdje je ta mala baza po dvoje vrata? Brate, na 70 ovamo, ka P10, brate, na P10, ka između Q9 i Q10. Čarče. Četnik, je li ideš sa mnom? Hitler ide sa mnom. Ne znam, sad ću ja da krenem. Nekog sam ih pobio, bre. Nek neko dođe sa mnom, imam dva ledera. Jasno mi za dražicu. Alo, imam dva ledera, idemo da im maznemo Kelly. Ja znaš da voziš to sranje? Da, znam. To je nas, to je nas! Dobro, ajmo. To je nas! Nije nas. Naš je Orbitex, brate. Jebote, lijepo ću mi. Ovo ode malo baza, ovdje tu da tamo. Aha, ne bi tamo dalje. Nećemo dati da se luta u dalje. Moramo da se snimimo. Ja jurim tog trenutra što ti pušiš. Eto, Jurge, ne da mu se luta, tu je levo lut njegov. Ne, lute ga samo. Čuca. To je Orbitex. Alo, čut. Jao, za malo. Nemaju ništa. Ova mrtva tijela nemaju ništa. Moraš da me boostim. Ovo ne ide. U stvari ne moraš, čut. Jaj, druži! Možda mi healaš. Heale me. Healaj. Ajde, gore, gledaj gore na krov. Gledaj gore, iza, gledaj iza na krov. Ma, biti samo da se ovo healaj. Ovo je gore, debil. Daj! Jel imamo još ljude tamo, jedan? Imamo. Treba nam jebena pomoć, ma. Orbitex, vi šta je B tu? Te B, e tu, ne. Hitler, si ti na kamenu. Ka nama. Nisam na kamenu. Hitler ih ubija, Hitler ih ubija. Dvode, pao sam. Pao si Hitler. Da. Sad nećemo moći ništa ni uraditi. Trebamo da im mazimo taj heli. Da. E, luta me, bullet boy. Bullet boy, zapamti. Bullet boy, Vinnie Pooh i... A, lootom je, sprad mali. I ovaj... Jesi im pisao štet. Kill me like a man. Ko ni gano odavio je imamo. Samo stani tu, čuj mi body. Ne mogu da me healaju uopšte. Aj, healam te. Šta ima ta baza, Orbitex, što si pogledao? Nema nješta. Metalna vrata, a? Čut. Da. Šta treba iz baze da se donese? Na krovu je vata sa bovom. Znam. Ja ću umreti. Ako izgledam opet. Ne, a jebat ću ih bre u usta više. Me boostaj me, stani tu! Čak, lik je iznad tebe, bukvalno. E, ajme samo boostaj, druži, stani! Stani tu, stani ovdje! Stani, halo, nazad, javete! Šta si stao tu? Ovdje stani! Evo. Jeste ubili onog lasa što je mene ubio? Jedan mrtav. Čut. Oho. Daj, druži, trojica ih je na krovu. Nisam mogao ništa.
Gurp se zove. Idu mi na kurac više, druže, jebat ću sve kuće. Jel imamo da ih raidamo? A možda Čekaj, jeste vi na bolt, jel imate bolt tamo gore? Da, Nexi ima, jebote, kod da nema. Dobra, ja sam rekao da sestim drva, ne vidimo drveća, kako mo, očekuoš da pucam kroz drveće? Gledaj sve kako se puta kroz drveće, ne. Znaš ti pokažem tata. Tata mata koji će tako raditi. Nexi, možda mi riperaš li vole? Sigaš, Nexi. Nexi. Ništa od ovoga, znači... Alo, sad sa, slušajte sad si. Girajte se, svi full gear, idemo do Odriga da uzem za raketu i rocket launcher. Da, to ja isto mislim. Hoćemo tako? Da. Ali nemamo rocket launcher. Pa idemo da ga pokušamo da ga dobijemo i sa Odriga. Koliko nas je buraz ima? Jel imamo kartice? Imamo kartice, uradili smo. Ajde. Neki heli doći će, uzet će naš, alo. Neće. Aj beži, odo ja na krov. Alo, giro ti se svi. Ne vidim crvenu karticu nikde. Na, evo ti je. Čekaj, ne. Evo, gdje si naš? Evo ti ovdje. Urgiram se. Debra, ko je ulito u kamiju? Da, daj mi karticu. Nosite ga full gear, bura. Full gear. Ja pravim s tebi metko, naprijte svi 5x6 koliko vam treba. Mislim si uzeo ultra četnik bolt, ali nisam. Morat ćemo da izrašamo gornji deo. Znaš kako mi se ne ide na ovaj rig? Nexi! A trebamo da idemo burac, trebamo pa ne, treba da riperaš par stvari. Ja kad uradim oil rig, ja idem. Moram da idem. Ja mislim. Kraftaj se mi, a sve mi je u kurcu, druže, u kurcu, znači moram ove likove probušiti. Moramo da gledamo. Škuko mi idu na kurac, ne mogu ti opišem. Oni su nam jedini, oni su nam jedina glavna meta. Jedina meta bre, jebe mi mamu. Ja nosim LR, bret. Nosite full gear, druže, šta se mi? Ja neću, ja ću za semik i... Dajte mi... Ej se ne ide. Sirinđeve i munice. Idem ja. Uđi, ideš na me. Okej. Dajte mi sirinđeve i municiju. Sirinđeve napraviš, municiju napraviš. Evo, pa, nemam... Aj, napravi, u stvari napravi ću ti ja sirinđe, ajde. Ko je klot uzeo? Napravi meni. Alo, ko je sav klot? Ko je sav klot uzeo? Evo ga, ovdje klot, u ovom ovdje čestu, ne znam zašto. Tu ima 200 komada, 199. Ajde, pravim svima, držite. Ovo je ovdje to. Pravim ja sirinđe. Pravim 13 sirinđa sad upravo. Evo ga ovdje klot isto, stavljamo. Alo, ultra četnik, dođi vamo. Čekaj, Nexi, moraš kalaš da mi riperaš. Nexi, dođi gore. On je afka kao i obično. Ajde, drži ovo, četnik. Šta? Ja, da li moguće nigde nema gunpowdera? Ima. Ima 17, mada ima dole u onom čestu. Dovoljno, možda još malo municije mi crafti, to je to. Evo ti. Čekaj. Morat ću onda sve vidjeti. Daj, treba i meni municije isto. Meni treba isto 556. Gde je municija? O, neko je pokupio, pokupio, drži. Dovoljno, više nego dovoljno. Treba meni. E, treba nam, treba daj mi GP, a pa, evo ga. Oni nas sada kampuju, ali dobro imamo heli, znači, jel tako mi idu na kurac, ne mogu ti opišem koliko mi idu na kurac. Meni isto pravi kurac. Cule, šta znači kad imam neku naranđastu liniju, brate, na kurac? Gde? No, u inventoriju kad nije, naravno da se nešto... Ne znam, ne znam ništa, ne o čemu preći. A evo ti pogledaj, screenshot. To ti je durability. Šta ta, to crveno pored, levo? Da. To ti je koliko ti HP, evo ostalo. Možeš, to zeleno ti je tvoj HP, a ono zeleno koliko ti je, koliko si koristio pušku. Da, znači to ne mogu da popraviš. Da. I sad morat ćeš da popraviš pušku, zašto će ti pući na ovom rigu. Ma dovoljno imam. Mislim da
Jel nosi neko jedan bolt, ne? Ne nosite, ne nosite bolt uopće. Ne treba nam da. Kome trebaju medovi? Meni trebaju medovi i metkovi i sve. Hiljadu, druže. Sve tu. Vuuu, kome? Meni i Hitler, sova, tako je. Gdje? Drop sam ti 4 ovdje, vidi iza iza tebe. Dajte klot jebeni, brate. O, ti si joj. Koji je uzdu sav klot jebog baš? Ti si joj, imate. What the fuck, nestalo je. Oni su svi ispred naše baze, da znate. Ja mogu da ga pušim, neće ništa. Alo, morat će jedan da ostane ovdje za, ako nas krenu slučajno na sredaju. Orbitex? Orbitex je offline. Nek si moraš kalaš da mi repairaš. Ponesi se što vam treba. Sam klot, ko je uzao sam klot? Ne znam, ja nisam uzao sam klot. Dobro je. Meni treba buđeva municija, imam 3 okvira ovoga. A koji će ti, koji si ti? 5-6 Hitler. Hitler? Ajde, pravim ti. Kako je najjače ovo nestručnjivo što se nazva tete se pravi? Ajde, možeš. Ponesi samo drva i... Šta će ti drva? Evo, popri kao. Da, uglavnom zaključili smo da najviše smaraju ti likovi u onoj bazi. Njih prvo treba raditi. Njih prvo treba raditi. Da. Nexi, dođi. Ja imamo dovoljno izgijenija. E, onako britanski naglasak. Gore, Nexi. Evo. Jer onako britanski naglasak je. Da. Dođi, evo ti, haku. I drva treba. Jel. Stani, možda ovdje ima, stani. Hitler. E, izgleda da mi zaborast, čekaj. Hitler iza tebe. Zaborast, čekaj. Evo ti, Nexi. Drži. Na cele. Jesu, dobro. Kaži, treba. Uzmete nešto što možete da harvestate ove pedere. Scientist. Da harvestate. Bow knife ili šta god, uzmite bodas. To. A? Što to? E, čekaj, karticu. Možda i harvestaš. Uzao sam karticu, ja. Sve tri, jel? Sve tri, koji će nam kura? Samo uzmeš, evo, imam plavo i crveno. Sad ako crknemo, ovo je gotovo. Neće. Naravno, ako ga neko već ne radi. Ko će da vozi? Ja vozim. Ko će s boltim za scouta da li se radi ili ne? Ja imam 8x na kalašu. Evo ga, radio. Jesmo spremni? A, jesam. Ja imam svi CCS kod mene. A gde nam je sav logred? Brate, bio je u TC-u sve što smo... A evo ga, 500. Uzet ću 375. Ajde. Dakle, zatvorite sve ove garažne vrata. Da, sve. Čekaj, ja sam posljednji, ja ću da zatvorim. Ajde, Orpitex. Popravite scrap here. Da, popravite. A, ne mora. Ali ja sam zabao mjesto. Ko? Ja. Evo ga. Morat ćemo da ga popravimo, koliko HP-a ima? Ima 713, aj nek' neko dođe. Popravi, idi, neka neko uđe, a ja ću, jebe ono se. Ti zatvorio sve. Da. Vidi, buraz, oni se još uvek rokaju. Da, oni se dalje rokaju. Pojim jebe mamu, družno, ne možeš tako ništa da vidiš što su divljaci, oni samo igraju s tim double barrel. Da, treba da nas je osmoro, da možemo da ih ridamo lagano. Njih je bukvalno, njih je šestoro, sedmoro. No nećemo da im damo to da ih privilegiju da ih online ridamo, bre, offline ćemo ih, pojim jebe mamu. Šta ćemo offline ih ridamo? Ma da. A pa onda, to jedino onda uveč. Ajde. Pazi, ako je Velika Britanija u pitanju, brate... Jel imamo low grade-a? Imamo, ja sam stavio. 375. Jedan neka sedne kao suvozač. Da, aj stani ti, ti imaš i tekst. Pa najbolje je da, baš zato što imam i tekst, da ne budem suvozač. Oni su ispred. Gdje? Full gear su. Da. Leo. Ima kalaš. Pa mogu si dopati, ne.
pokušavaju da nam preskoče zidine. Pa za ne uspiju. Da preskoču šta bi dobili. Pa ništa. Pa si samo, ili ima neko ono crveno gore desno? Ne. Dobro. Što? Zato što village puća. E, ovdje spavaju ono Dikijana baza dole. Fishing village roka te buraz lasi. Par njih dole. Pa HB da ne ispadneš, imam osjećaj da ćeš ispasti. O, vidi ove baze jebote što rade. Morat ćete samo da pokupite ove na helipedu. Ne, ali ne samo na helipedu, nego svuda, zato će početi da rašaju. Samo se vrti okolo jednog. Pa da, zato je, zato i da, ja ću samo da stojim u mjestu. Brate, koliko dugo nisam kupio ovo. Ili neko radi, gledaj. Ja isto nisam radio, da je kod kada je tvoje. Gledam. Ne vidim ni scientista, ni ljude. Ja vidim. Vidim scientista. I vidiš? Da. Aj stani, ček stani polako i ja ću da ih ubijem skalište. Scientist i 320. Znači idi ispred ovako paralelno, ja sa svoje leve strane. Pomerite se, pomeri se HB da bi ja mogu... Stani, sad stani, hoveruj, onako ne pomeraj se. Fore da se uopšte ne pomeraš, razumeš? Dobro. Aj, padam. Ne, joj, pomoram. Padam, bra. Da, pa šta ne vidiš? Jesi mi će desiti. Au. Ako ne umro, vratiš jedan ga dva puta. Evo, i hit. Ne možda gubio se dva, treba tri hit. Buraz, ovo, ne pomeram se ni milimetar. Da. Ali pedo je jedan. Dim da sletim. Ne još. Priđi malo, idi napred, ali nemoj da sletiš. Jedan. Jedan, još jednom pao. Mrtav. Evo tamo jedan, pula. Au, ja nemam flashlight, ali dobro. Sada će da nas izrašaju. Je, ali kada sled doći će oni će nuki sjebaće nam heli. Ne, neće, to pomerim što ja. Aj, ja. Lagano. Ubijajte sve što vidite. Ne pokušajte da ih samo tepajte ih. Da, nemojte mnogo municije već. I dalje daj shit loot, brate, a ovamo mi... Ne bi me čudilo da pokušaju da raidamo ju dok smo novi na rigu. Da, to sam upravo sad teo da kažem. Treba neko da ostane nazad. Kako da raidim? Čime da raidim? Nemoj se bati. Otko znaš. Kako da raidim nevini large furune, brate?
Pa pokušat ću, ne znam da ću uspjeti da ću biti dobro. Ali pokušat ću 100%. Gdje bi ja trebao da nataknem ovaj... Evo je crvena kartica. Ma su negdje ovdje, evo ti pa ovdje. Ne znam, pa nemoj na aerodrom, a? Da. Ne, pa tu ne stavljam. Dražiću, daj mi crvenu karticu. Evo, otvaram ja. Jupi. Metal mask. Sranja, medium baterija. Bullshit. Da, ne seri dečajnuku ovde, znači da nismo poneli crvenu, ne bismo mogli indi ostati. Pa da, čin, nisi znali da su to promenili? Ma retardi bre. A, ju buras, kad vi ne igrate ovu igru? Znaš od kad su bacili kola, bre. Sad će da ne pustiš. Ja imam više metkova nego kad sam krenuo. Možda da ih harvestamo sve, a? Da. A šta, ovi sve misanti su laki, bre. A, zašto staneš samo? Staneš ovdje na hranu? Ja znam gdje. Ne unutra. Staneš ovdje ili ovamo. Koga to kuca, scientist? Morat ćemo i... Znaš gdje ja stanem, gledaj sad ovo. Morat ćemo i dole da ih kliramo, ne samo na onoj zadnje dva levela. Ođi ovdje sa plavom da otvoriš kartu. Evo ovdje. Da. Znači, evo, možeš staneš ovdje, gledaj. Da, znam gdje, ko je aktivirao? Ko je štartu, alo? Slučajno kliknem F pored i ono krene. Šabane, glupi. Jebem ti, mater. A Heli i Heli će pući. A daj, bura! Brzo ulazi, možeš, ulazi u Heli, brzo. Uđi, Heli, vođi. Znači možeš da preletiš, samo Haveru. A daj, druže, sad ako nas izjebo. A jebem ti, no. Znači leti u Heliju, znači vozi gore, ne moraš da ubiješ, misli sami. Ma, stiću bre, samo... Or da bežim. Pazi! Aj, može ti to, beži. Beži! HB, ne tu, HB, siđi dole. Dođi vamo, HB. Jaj, buras, gde je on? Uđi ovde, tu uđi tu i zatvori vrata. I novi za rast. Nisam, brate, nego smrljivo kliknem F pored i on krenu. Ajde, kada to je? Jebe, mam. Ko je tamo stao? A to si? Jam prtam. Ajde, molim vas ubiti ih. Da, jesam. Pet, jedova! Nije mrtav, pet! Pa da, druže, oni su prejeli. Samo polako, imam ja milion sirinđa, znači milion sirinđa, stani. Polako, bežu. Samo, ne morate da gurite, samo ih pobiti sve, to je najvažnije. Samo ih, druže, izubijaj. Da, to i radim, ubio sam četvoro. Meni bacio lag, brate. Ima i 12 ih uku, ne ima. Ma lagano. Palo je minimum petoro. 12 ili 16, ne znam. Vidiš da su se učutkali već. Ovako, to mene puće, ja sam tamo preko puta. Pusti! Da je dan, bilo bi lakše. Ja ću morat sad da sletim. A? Morat ću da sletim. Neko se četko... Nemoj još da sletiš. Deset. Imam brzo loku. Bajuš ja. Aha, vidim jednog. Ja sletim. Još jedan. Ovo sad ti još trojice, ja mislim. Jebem te usta, kogoda je... Da. Samo sebe trojice. Bro. Mislim da to polako izlazite, mislim da ih ima još par. Nije to, bio je još jedan video, mi sta ne kucao. To su mali. Mali
Ubio sam ih sve, čini mi se. Čisto, dobro lendo. Eksplamo. E sad se nadajte za C4 i za neke dobre stvarčice. I Chainuka možda raketu dobio. Da, da, da. E sad daj bože. Kupite sve, nemojte ništa da bacite. A druže, moguće su skinuli reciklatora da... Da, da, da. Jes. Šetaju se oko baze njih puno. A ti si u bazi, ti si umri. Da, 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 da. Dobro je, da znaš ako raidaju. Ostani samo u bazi, budi... A jeste dobili GL? Srednju chestove. Jeste dobili GL? Šta je to? Da, jes. MGL, onaj što baca rakete. Ne, rocket launcher nisam, ali sam dobio... Ne, onaj što baca granate. Da, ne, da, granilo. Granilo, nice, jesi dobili koji? E? Koji? Daj mi to, daj mi to. Pa, gore sam dođe ako što vidim. No, ostavi za raid, nemoj da pucaš bez veze. Ako dođu kanteri, druže, ja imam da ih izrokam. Dođi skoro, dođi na vrh ove. Dođi na heli. Mislim da su se popili. Neko se penju, nemam... Baciš grenade launcher, to. HE, i baciš mi MGL. Nisam, nemam, ko ti je rekao da ove? Grenade launcher, ko je dobio grenade launcher? Niko nije dobio. Ne znam, niko nije dobio. Nek si rekao nešto da i onda kad si rekao MGL, ne, ne, ne. Ne, nemam grenade, nego sam dobio ove. Bomb. Incendiary rifle, binken, bandažere, Sam je neko bacio. Sam je umro ovaj lik, pa ne znam. Druže, sjećam se kad su dropovi bili sjebani i non stop se dobio grenade launcher. Da, druže, grenade launcher je najbolja stvar ikada. Nije, više, ja sam igrao skoro raid simulator, moraš 7 puta sa... Raid simulator. Sa grenade-om moraš 7 puta... Aj, lutajte ovog lika, lutajte ovog lika. 7 puta moraš full gira pogodiš. Nije, 2. 7 puta sa HE granatom. Sa HE jednom, 2 puta. Sa HE granatom ti je 1 put. Brud, pa igraš sam raid simulator, jedino ako nije nerfano na tom serveru, ali brate, ja kažem lika nisam. To je možda bilo... Možda ove shotgun shells, a ne HE buras, HE su ti eksplozivi. Ja nemam mjesta, evo. Druže, nemoguće. Ja nemam nija mjesta i nemoguće da nađu. Pretražim. Šta je sliko? Pa, Zavi, nije se ovo još završilo. Samo Harvesa i to je pederi, druže, treba nam klot. Ima neko semi da mi da onaj... Imam ja, dođi. Još 9 minuta. 10. Dođe, otvori više jednu plavu. Moramo blue kickar. Gdje si? Gdje si, alo? Ko? To je blue kickar. Pokušavaj dođu u bazu, to je ne rokaj ništa, ali... Ono... 24 HQM, Rifle Body... Čuje se heliš kod nas. Ma dobro, drži ovo. Ako krenu da sredo i bura sa scrap helijem idemo. Čekaj, uzmi ovdje dražiću. Pipe-ovi unutra, imaš unutra pipe-ove. Ne, mesta. Mislim da su to one retardirani golaci što su bili onda. Pa 100% nema kod druga. Ne, ali čudno mi vrata ako su golaci da se popnu uz... Ovaj, tamo gde... Ma vidio sam ja da preskaču, oni su nam u compoundu sad kampuju. Ko je tražio, ko je tražio... Semi? Ne. Evo mi metkovi. Ija metkovi. Sve mi dužno, brate, ako mi ne lade. Ono je pedal, druže. Neki ljudi... Jel ima scientiste dole? Niko nije... Ja slučajno. Ima, čini mi se. Ja sad clearujem. Nemoj da clearaš one zadnji. Nemoj da clearaš zadnji deo. Zato što znači ima ako nas neko rašao. Ja imam 300 kloka. Da, nemoj da ih ubiraš. Ja imam 200 od 19. Dajde li pobićim, samo ću obaviti. Nemoj da ih ubijaš, treba je nam ti za... Označe, ti čuješ kad neko... Za kantere. A ne, ne govoriš što skaču obazi, to su reći. 2 minuta, vrata, ne se. Da. Krenuli su sa čukanjem, krenuli su sa čukanjem. Šta su radili? Šta radili? Nešto, brate, sa vatrom. Čukaju.
sa vatrom. Uništava... Furnare, hoće možda da nam uništi, jebe mi mamu. Da li mogu se slipiti, da li... Zađi napolje, pogledaj šta je, bro. Samo pazi, zatvori sva vrata. Samo pazi, zatvori sve za tebe. Svako vrata. Druže, punik je kurac. Ne planiram da izlazim. Popni se na roof, ali zatvori sva vrata iza sebe. Jel, dođite sad malo kod mene. Jel vama zuji ovo ovde? Da. What the fuck? Šta je to, majke? Ti radi. Imam i ja to, RF broadcaster. Možemo da napravimo onaj kompjuter. Znate ja imam, ja imam pager. Ja imam broadcaster. To nam je za komp treba. Pičku maternu, došli su do prvog garaž dora. Šta pa jel buše ili vatru? Da, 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 buše, pa buše. Pa raidaju nas. Raidaju nas? Da, da. Kada će kilom da je? On priča, druže. Čujem da se četaju, a sada da, zdanično raidaju. Sa bum bum! Ne sa bum bum, nego sa onim intiljerim metkojima. Sa eksplodinom, pa tu. Da, jebote, život, reci nam. Sad ćemo doći. Nije eksploziv, evo jeben, čuje se vrata. Ja, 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 ja. Ajde, ajde, pići. Jeben ti život. Vratit ćemo se po nekcija, loot i ovo i ovo strane. Ovo ne, nekuje, jedno to izbacite. Jebeš, brate. Dođite samo iz keva im, dođite, to je to. Kirani, brate. Ne, ne, dolazimo mi sa kelišom. A ja bi češ neki. Ne, jebat ću mi. Joj, samo da imam H i granate kako bi im jebao mamu. Ove, MGL. Ti možeš da hoveruješ iznad i ja mogu možda... A nemam, nemam lograde, imam 100 nešto lograde. Ja, brate, imam emo granate za granate launcher. A, nemamo granate. Pa imam ja, nemamo granate launcher. Vidi neko krenu da gradi putić do... Srušili su nam pra... Ne možemo više... Ušta. Jebote, vi dali dva debila da brane raid, šta radite? Root access. Landaću O9. O9 ću. Jebat ću se, jebate. Nemojte samo vrata da im otvarate, pripremite se unutra. Otvorite sve, druže. Ja se pripremio, mada. Red nam sad, polako nam ulaze, alo? Red, moraš da opišeš gdje polako ulaze. Da, brate, druga garaža, ostalo su dva garažnih i onda je main loot s onim običnim vratima. Dobro. Idi sad sporo, znači... Spusti se sporo. Jebeš i skrep heli, brate. Pa jebeš skrep heli, trebao nam baza naša. Spuštaj se, polako, ajde. Izvadi low grade, samo vidu. Da, ću uspjeti. Nemoj na njih, brate, odmah silazi, ajde. Ovdje ću breda sletim. Ajde. Još malo sad. Ajde, idemo. Alo, Elari za nas. Koga će to? To su neki nevezani likovi. Sam provao, da. Pratite, ajmo, svi zajedno. Ne, ne ga... Alo, heli nas. Ko mu jebe mater, to nije njihov heli. Jeste. Neko ne... Mrtav. Bravo. Mrtav lik na krovu. Dobro, čuti sad. Sad samo info dajte. Još jedan na krovu. Još jedan na krovu. Je mrtav? Nešto nam bacaju. Otvori gate. Otvorite gate. HB, otvori gate. Ajmo, dražit ću. Kako pričali, to stvari. Četvorit je, svi su samo hazi. Dražit, upadi HB. Jel mrtav? HB, upadaj! Raketa! Jedan! Ja reloadam. Ja su nam ušli u TC. Nisu, bre. Nisu. Nisu ni blizu TC. Ne! Ti si liče retard, majke mi, bre.
Potku znam ko je u pičku matenu rolu. Kuraš, koliko sati imaš? Kako, brate, evo te tako... Radu nam heli, ako mi je bilo. Da, jebeš heli, jebeš heli. Ajde, hoćemo da upadamo. Mrtav je Hasvig na krovu. Ajmo, upadam, HB otvorem, upadaj. Dražiću, dođi. Dražiću. Ajde, dolazim. Pazi rakete. Hitler, iskoči ti isto. Upadaj unutra, HB, unutra. Poslom, nema niko unutra. Pazi. Nema se napuniti svi u jedno mjesto. Nema nikoga unutra. Kore su na krovu, sakrili su se iza onih krivih krovo, krivih pikova. Nisu. Možda su unutra. Unutra. Mrtav. To je to. Ubio sam. Mrtvi si. Su Toni. Napolje, ima još napolje ljudi. Ne znam, možda. Penju se, oni ništa druže nisu izbušili, vi ste preterali malo kod... Pa nisu, rekli, su krenuli da buše već sva garaža. Imamo rocket launcher. Eto, tako se nabavlja rocket launcher. Ja dosta im vrati, imam full inventory zemlje. Depaj. I recite sad vi meni šta oni imaju od ovog... Čekaj, stani, tih. Ko su imena? Ne znam, Rufus. E, Cuk, Gurp, da, to su oni. Uzeli su nam jebeni skrep. Kakav skrep? Heli? Skrep Heli, da. Koji je master? Neko je još bio na polju, znaš. Da, jedan je lik, jedan neke dolazi. Lutaj ovo. Lutajte sve u bazi, lutajte sve u bazi. Na krovu ima mnogo luta, kako su oni preskočili ovde? Nemam ubiti. Yeah, dude, suck my fucking dick. Jebem ti život. I'm fucking retard. Lute sve ne. Cause your mom. Hitler, evo ti ove čekaj skini merdevine sve. Sa 200. Da, ove merdevine koje su zakačene. Jednog linka Juri Medjed. Hitler, koliko ti imaš sati da znamo šta da očekujemo? Brate, imao sam 1000 sati na last accountu, nisam igrao godinu i po dana. Dobro ti je, nego samo, a kad vidiš da otvaram vrata, već ja sam, razumiješ. Ne mogu ni da otvaram vrata. Dolazim sa 35. A znate ko nam je uzeo Heli? Isto ti likovi. Jo. Pa Heli mi je tamo na grogu, sad ćemo neko morati, sad moramo neko da se vratimo tamo. Da. Mrtav je. Ajde da lutaš, Hitler, ostavi sve, baci tu. Sve baci. Ne da popravlja, ovo se zjeba, a Hitler troluje 100% liče, 100% lik troluje, znači ja ne znam. Imamo i high velocity raketu. O mi reci. Ali pazi, ja imam raketu, mi ako recyclamo ovo, mi ćemo valjda da dobijemo eksploziju, ali tako? Jel imaš HV raketu ili baš ovu raketu? Imam pravu raketu, pravu, ali nemam eksploziju, nemam eksploziju. A jel imaš HV raketu? Nemam, nije ni pitanje. Tražiš, daj malo municije, daj malo municije. Halo, Hazmat je ispod nas. Ja sam Hazmat. Jedan nek ode da luta, tu je loot, ima nas. A ne, nisam uvidio tačkicu, buraz. Kada 260 iza našeg TC-a. Da, po TC-a naš. Kakvi letarni, bože me sačuje. Druže, failali su raida, kantera, raidali smo našu bazu. Ne, nego brate. HB desno. Alo, full gearovi dolaze, full gearovi dolaze. Daj municije, Dražiću. Dražiću municiju. Nemam ni aburaz, da, pravo. To nije bio full gear, to je bio plavi, on je surgeon. Uzmi to HB i vrati. Imam 56, jel te treba? Full gear, beo full gear. Ste vi sad u nekom sranju, ja ću... A nije. Na posrednje. Imam 8x, tamo gledam. Pravi municiju, joj. Hoćete da ih sad raidamo? Sad nemaju, sad su sjebani. To jest. Nemaju ništa. Ovo ti je najbolje... Aha, vidim kako su presakali. Da, vidiš? Se ubali su se. A moramo da popravimo, brate, ovo je, znate? Da. Morat ćemo da stavimo ovde dva zida da ne mogu da ulaze. Al, znači, ha, ti imaš rakete, a eksploziv, nemaš eksploziv izvuči. Nemam, ali ako recyclamo ovu... Imao sam negdje bio eksploziv. Ima eksploziv, imam jedan eksploziv. Da. Imao i u bazi je cave bazi. Ne, u cave bazi je eksploziv. Da, jest u cave bazi, da. Researchate tamo to i brate ovaj kako se zove... Ne znam da li imamo dovoljno... Dražiću, ti ćeš, jel, idi depozitaj, prvo ti idi depozitaj, ostavi samo gear set na sebi i sve što ti treba.
onda će se popeti ovdje i ti ćeš da me čuvaš, a ja ću escape baze unesem GP i eksplozive. Sad ćemo da im jebemo mamicu. Escape baze da unesem. Da, ali ti samo ostavi sve što imamo. A druže, ostavili smo neke stvari u bazi. Moramo. Da, druže, na oil rigu, Buraz ima baš dosta stvari. Da. Ima tamo fish village, ali ono. Gdje je taj rig? Aha, ima da, ima fishing village i large oil rig. Ali to će biti sjeban. Ne znam šta da radim. A dobro, Chinook je sranje, a Nexi ima onako sirinđeve uglavnom. Da, ima sam mnogo sirinđeva, Buraz. Druže, ja sam... Ko postavlja merdevine? Nismo. Ja sam postavio merdevine gore da možete ponijeti sprati. Stavite merdevine da možemo da skinemo ove druge. Mi ne možemo da researchamo. Čekaj, uzimam, napravim merdevine. Mi smo u velikom kurcu smo, znači. Aj, pick upaj to, ne merdevine. Nemamo ništa. Dražiću, nosi tebi culet u gore ovo. Čekaj. Bacio sam ti na pod, vas pak amunicija. Ok, onda ne mora da pravim. Ne moraš. Koga pucaš tome? Nekog lika tamo daleko s Thompsonom. Ajde idite, skinite merdevine sa baze, ljudi. Šta ćeš da ti donesem culet? Čekić će skinuti. Ništa, dođi samo čuvaš. Na dobro. Umeš čekić, mogu da skine merdevine. Da, skine. Da, samo uzmeš čekić i pogledaj. Ko je to srušio? Šta su srušio? A to si DK. To se DK i ovej barikade i to. Ajde, tu sam. Mi nemamo više metal fragmenta. Tamo ispred je jedan, iza onog kamena. Iza koje kamena? Jedno vidiš, skače hazmat. Aha, vidim ga. Mi više nemamo metal fragmenta. Više nemam ni drvete. Ne pika, džabe pucaš. Ne, desno mi će bio. Ne, beži. Jednom. Aj mani ga, ajde, idi dipa i šta sve da uradiš. Sad će, čekaj da ga da mu jebe mami. Ubio sam golaća s Thompson, neka neko ide da loot. Gdje? Pa utipičke mati. Jednom headom. Pao. Završio sam ga. Gole si na sto. Neki ti trebalo pokazati. Gde? Na merdevinama onim gde su... Vidim tiho, vidim polako. Tamo iza čoška. Druži iz Buraz. Mrtav je, još jedan, ne? Tamo si dalje rokaj. Ali oni su vraćaju, izgledo lutaju. Pao. E, mrtav kazmat. Pao, šta im radimo? Daj munice, Dražićo. Daj munici. Ajde neko ide da luta, brzo. Dobra, neko ide da luta. Aj, hoćeš ti ja. Evo, izašao. Au, kurac. A žive tamo, moramo da ih. Nema veze, možemo, ajde, čujete. Idem jako isto, da. Čaj, ajde, idi Buraz, idi tamo do one baze, uradi šta si te odgovorio. Šifra, koja je? Ja imam P2. Ne, čao, nema reći. Pošto streamam na YouTube. Kuler mi gledaš. Ti si debil. Gledamo do neko. Ja sam ispred baze. KB trči napred samo, ajde. Daj, ubiju se mi. Gde sam? Nemoj golači, jebeš. Gde sam, evo ja sam izašao. Tamo se približi. Ne mora, KB. Tamo kod onih antena na pustinu. Iskočio mi lik iz ove baze, vrati, od komuša. Nigerija. Se njihove baze. Ubio sam ga. Ide trče nazad. Idem ja go po to. Ajde. Luta, lik je luta, ladno. Brate, kakav gloše. Ne! Da, jebote kako nije pao. Tri puta sam ga hitao. Nek si levo. Na krovu je jedan. Pa. Na krovu, skočio s krova. Ne znam, Hazi je bio. Šta vi hoćete sad da radimo? Sad ćemo da craftom, idemo da raidimo. Koga?
Pa još jedan. Neko je van kompounda. Da, čujem ja. Jasno. Pa to naš. Tri hazije. Ajde, depajte samo, to je to. Tako samo pao moj. Jebeš to, ajde mi da se pripremimo za ovaj raid. Ajmo, samo požuriti, ja moram sad još malo pa ti idem. Zbog razirano, ne? Ne, da. Jebeš te koji puca sa semijem ove debile što rukam. A ne znam koliko je pametno njih da online raidamo, ali ajde. Ako imamo rakete, nema problema. Jebe mi, mamu. Znači, bukvalno su toliko loš pokušaj odradili. Još je Elik onda nas se dere, korak. Ali uzeli su nam jebote iz pesnica nešto, jebani ništa. Nismo ništa imali pesnica. Našao se ne ulaži, no. I to mi double barrel sa našoj, 130 moći. Wow. Da uzeli su po 12 im fura tako. Ne, nisu, zato što sam ja na vreme sklonio iz fura na vrdu. Aha, okej. Jebem ih usta, oni su meni, pa ja sam, to sam i prvo pomislio kad sam čuo garažu. Reko, ostavio sam sulfur, niste vama da kažem. Reko, brate, sad ću ga spasen kako znam i umem, i skoro sam ga spasao, brate. Sam sulfur je ovamo, brate. I, alo, ko je teo da ide bilo gde da luta nešto, da popi neki luta? Sad ću. Ja sam otičen, znaš što sam nabavio, brate, koraka kuća. Trebamo da odemo po large oil. A ne možemo tu jebi ga. Jebem ti život. A možemo, druže, je prošlo je jedno 10 minuta. A heli u kurzu, loš time. A jebote, ali čekaj, Hitler, znam da nisi igrao dugo, ali brate, on kod da troka, kaže pale nešto, oni rokaju eksplozivno. Druže, takav mi je zvuk u igrici, ne znam, veruj mi, ne sjećam se kakvi su zvukovi. I onda mu kažemo, skini merda i on počne da ih repera. Brate, bilo je tako ranije. Sam pokušam da se setim i ja u pičku materinu. Biće da je njih 12 Q materin bolest. Buras, njih je šestoro dok nam sredi i finuli su. Ja, brate, mi smo majstri. Možda je bio Johnika, Johnika bih odmah redu, brate, sad. Na ruke bih redu. Ne, Johnika bih tako kampao da ne bih smeli da izađi, brate, iz bazi. Johnika bi im živeo tamo ispred, brate, uzu bi napravio bi šatru, brate, gledao. 4687 je pager, tako? Ajde, nek' sam ostavio 16 surinđeva, vrati, nemam ni to. Sad ću ja da donesem, gledajte pećinu. 4-6, kako ide za large oil? Ne znam još na kuglu. Ja sam imao na kuglu, boros. Ali da li mi imamo scrap da researchamo taj eksploziv? To je ful. Ne vero. Neki bacica nam beatboxu ispred. Pa ja ću malo da donesem stvari, tako da bolje ga ubijeti. Evo, izlazim na krove, vratim. Pager je valjda 4768. Selam alejkum. 4768. 4768. Probaj to. Jeste. A, moja turba je ostala kola. I mi ga radimo, to smo ga uradili. Gdje se čuli? Čujete? Da. Hoćete da idemo da ga uradimo? Da ga pokupimo? Kako možemo, ne možemo nikako. Da mazemo onim likovima. Ma jok, kojim jebe mamu, sad ćemo... Pokušali ovo dole da raidaju cu? Ne, ono gore. Ajme, invite you team. Nisam ja, nisam. I sad trebamo da isfaramo taj jebeni one sulfur ovaj scrap. Koga ti pucaš? Čekaj. I seri da onaj lik još uvek pokušaje da luta? Ne pokušavaju, više ne pokušavaju. Aha, imam ga cigan. Daj meni to, saj. Oj, mrkli mrak, cule upalila. Beži bre. Samo sekund nešto radim. Fuck, imam ja, ne veze. Čuvaj me, Karl, moram da ostavim ovo. Idi prvi izađe napolje. Čekaj da isvrnu. Aha. Ja ću da idem. Ja tako beži. A sad svi dolazite kad raidamo.
Cigani, ja napisao brate. A čak, kadra idemo, kadra idemo. Sad, ja nisam, ja sam... Ja cijel dan nisam bio tu, samo sam sad došao. Nisam mogao došao biro. Ko je sad ušao? Relja, bro. Dobar dan, sve si izbušen? Ne, mi smo njih izbušili. Jebali smo im kevu. Ali izađe. Jeste da su nam uzeli scrap heli, ali dobro. Defendili smo raid, dobili smo raketu i sve to. Ko je to sve? Šta? Ajde, izađi ide levo, Kalm. Nemojte ovog dubijat, ovo je naš, ovaj koji je kod Ciga. Kalm, imam prenosi stvari, jebote, bitnije to nego da lupiš. Prenosim ja. Druže, na šta ja prenosim? Druže, dečko nja, šta prenosiš, dečko nja? A ovo je kako se gleda, nek dobro gleda. Kal, meni nije ve... Kal, ti sveća da se govori o dečkonja ranije? Alo, koji za tebe? Da, govoriš. Na seriju, gledaj što ste napravili iz zida. To je naš lik, to je naš lik. Govori dečkonja, dečkonja. Dečkonja! Što gađaš, curate, študijem se? Slučajno, ispao. Jasno. Treba će neko da mi ripera... Lagani cube. Ne, mu treba smaraš. Gdje je, ko je to ovi gore? Su ostavili kao ledere neki. To te naš gađaš, a hoćeš da ti opalim sad metak u glavu. Sad ćeš da vidiš, sad ću ti opaliti. Ti sam sebi izgleda metak u glavu. Nexi! Moraš ti da kraftaš. Koliko košta eksploziv da se researcha? 250. OLO! Nemojte to da radite, te bro. Nemojte devljaci. Kad me pucaju prvi, sad ću uzeti kalaš i sve ću pobiti. Nek si donio sam malo drva, znači gledaj, evo ti ovdje drva, stavi da se peče... Odigni me da ne bi bilo problema. Jesmo kvit sad, jesmo. Ne, nismo, sad ćeš ti što sam. Ja moram da te razočaram, brate. Šta kažeš, nek si? Moram da te razočaram. Šta? Koji sulfur? A? Koji sulfur? Kao ti si svi ispekli. Ubijemo sve oko nas. Kako GP-a imat će, ljudi. Malo. Nije valjda da ste sve... A jebi ga brate, toliko ima. Nije da ima malo brate. Ima solidno, nije puno, ali ima solidno brate. Mora neko da sredi često je relja. Evo me. Cigane je. Tiže. Sad ćemo da idemo. Treba da recikliramo nešto da bi imali da researchamo eksploziv. Šta ćemo, čekaj da se... I rakete. Alo, jel imate bolt researchan? Imam kamika. Aj sad pratite me, koji ima bolt i koji ima kamika? Nije online. Kamika nika. Aj može neko da mi ripera AK samo. Kad je kamik u pitanju od njega, ako vidite da je online. Dođi se vamo gore. Kamik jebeni otišao spava. Ko je stavio šugao vrata ovako, ne možda se popneš gore. To je revolver shit, men da uzmem jedan. Aj držite ovamo druže, ripere mi AK. Meni je revolver. Jel' bolji revolver ili piton? Piton je bolji. Piton. Uđi ću od revolver. Oh fuck, treba nam 500 skrepa što nije malo. Za šta? Da researchamo. Eksploziv? Da. Alo, dođite ovamo kod repair branch-a, molim vas. Evo. Aj, repairaj. Ne treba ti fragmenti, samo high quality drvo. Okej. Malo da ga samo. E, a sad ovako da vam kažem nešto, znači sad tiši na par sekundi. Prvo i prvo, mi trebamo, brate, još da idemo na minimum jednu rutu sulfura ako ćemo da ređemo. Znači to je prva stvar. Ne znam, ja mislim da možda mi je ovo. Neko nam je pokupio oil. To mi je bilo malo. Gledajte ovako, idemo do airfielda da recikliramo i da lootam na brzinu. A šta ćeš da recyklaš, majke ti, nema... Uzas! Dobro, imamo stvari od oil riga. Drugo, pokidali su nam sva garaža vrata, moramo da ih napravimo, znači. Samo da ih popriš trebaš te. Nije, pokidali su nam minimum jedna. A druže, koliki je haos! Od baze ovo, od sve je u haosu. Znaš ti, četnik! Četnik! Šta? Treba da napriš još dvoje vrata. Nemam ja to izučen. Pa onda GG, bro. Motherfuck. Idemo da recikliramo. Yeah. Best. Fuck you. Mrzim, jedan cigan imao je tablo perali ispred vrata kempo, mamu mu jebem. Alo, 950, treba vam... Get life, you moron.
Jer moram... Nek si dođi mi kartaš pripreve. Alo, kargo je out. Dobro, nemamo brod, aj čekaj, polako, udahnite jebeno duboko. Idemo, znači, da recikliramo i idemo... Odo do prodavnice, dolazim brzo. Da lutamo airfield. Iskreno, brate, od rastu su napravili, brate, ono... Civilization, brate, četvorku. Aha. Mora da kućiš sve, brate. Halo, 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 ili imaš, ili imaš bag, alo, ili imaš bag u... Rastu survival igra, sad ti treba da nađeš stvari, a ne da kupujem je od... Da. Debili. Aje, ubi se, podigni mi, ja idem. Nemoj me mračiš, ček. Aj, izađi da, aj, izađi da mogu da uđem, ima Q. Koji je Q? Dvoje. Nek ti trebaju mi špricevi. Spazi. Ko? Šta je ovo, to mi jebeni. Ne, Kalaš, Kalaš, ispred baze. Šeri. De. Bio mi, imao sam semi. Ne, zeri drmac. A de bio ispred baze, koji deo? Aj, Lancer ima. Ti si, brati, neki ovog bez ime. Kalaš ti ispred baze, nek si. De? Ne znam negde, kažu. Puca silencerom. Da. Daj špriceve, nek si. Špric, dva, tri, ne znam. Oh, yeah. To, ajmo. Jel imaš nešto bitno, ne? Na. Ja. Vidio sam ga. De je, reci de. Iza, iza, ja mislim da je mrtav. Evo. Reci de. E, 200, 250, 255. Ovde? Trči ga, juri ga, juri ga, da da ispred tebe je bio. Mrtav je. Stupiš. Mrtav? Reši, glupo, dobri. Opa, vidi ga, brate, jackpot, bada. Matru, jebem, bre. Nice. Ajde, uzimaj to, idemo. Lik bio pun gira, druže. On mene silence-a. Ko? Ovaj ga overava. Mater ti bolesno, debil mi jebem. Samo da bude siguran. Vidi, ovo ženi dalje priča. Overava. Što je to rekao? A, to sam ja rekao, da. Ne, to nisi ti, nek se nekako. Jesam, rekao sam, to sam prvi put rekao kad je... Nek se nisi bio, mi smo igrali 5M. Pa, 5M, brate, lik je Lego, ja kao vidi ga ovi priča, kao, mrtvi pričaju. Ja sam rekao, uverovam i kao, velik. Da, ali ovo je bilo mnogo... Vi ste igrali 5M? Ovo je kad smo stream snajperi, ono, brate. A, pa onda, da. Možda rekao da mi invite u tim. E, sad i full gear ja imam. Hvala lepo. Alo, Karl, ubi se, idi do cave-a, podigni mi lift. Ma, ubi se ti, bre, majmo. Samo skoči dole i onda se respawnaju, okay. Druže, moram onda da se healam. Daj, nemojte, ne idemo, niko ne uzima Karla. Idemo sa hazmatima da recikliramo i da uradimo jedan run. Trebaju nam... Orbit recima Kalaša. Da, sve smo jadu stavili. Lik imao 5 high wall-ova, brate, kod sebe. Kakav majmo. Na, to je, na šta, ali... Invite Relju. Western. To je, brate, lik koji će, oni će nas raidati, burac. Pogledaj ti koliko on high volo, oni su toko, pogledaj, oni su si življavali sa lukom. Kako se zva? Duster. Duster. Moguće da je to Rus, brate. Ili oni što nemaju maslo. Nije, ima britanski naglasak, ali svakako je, 100% neki zerg, čime on izgleda. Ovo, zbri. Dobro, znači, pripremite se, sad ćemo ići da lutamo airfield. Treba mi samo hrane neke. Tebra, ja sam zna da Kami piše ne igra, iskreno, brate. Ali previše trola, druže, on kao neće ja fali. Ali uvek trola. Ne, ja sam samo besan na njega zato što mi se sad mučimo da researchamo stvari koje on već ima. Zato što je on kreten koji ne može da dođe i da nakrafta, brate. Pičke su mi unišli back, druže. Debil, brate, ovo se samo među Srbima to dešava. Ja mislim da nijedna druga nacija na svijetu nema takvi indijanci kao što je on, brate. Da lik, brate, ne može drugarima da pomogne, brate, tuže. To se zove Nexi Inat. To se zove retardirani kreten, zašto Inat, brate moj. Znači, to se zove retardirani srpski, brate, mentalitet, brate. Iskreno, jako sam veliki patriota i volim Srbiju. To, znači, naš mentalitet ne bi niko volao na svijetu, brate. Debilni mentalitet, razumeš. Lik ne može da dođe da nakrafta stvari, debil. Ja s Rusima kad sam igrao, oni se guraju koji će prea pomogli. Alo, ćemo Jack Hammer da nosi. I onda kao, a, ruski zerg. Pa nije ruski zerg, burad, nego oni igraju kako treba, vrat. Čuje to, ćemo... A mi Kenjao, mi se samo bunimo. Jack Hammer. Alo, divljaci. Mogli bi, iskreno bi mogli, da. Ti se čujem ja, vrat? Čuješ, vrat. Ko mu umla ovo pozadu? Znaš kao. Znam ga jebati. Yes, what's up, girl? Možeš pičku materinu, bro. Oh, hello! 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 Where are you, man? Come here. Come here. Come here. Come
Bitch. Kažem u nemačkom roku. Kamil. I play you song, okay? Hitler personality. Ko je fucking Hitler, molim vas? A ovo je, as boy. Co to je? Samo da služi za ovo. Kako je? Alo, imate pokurac kirova u gameu? Imate 2 cijela rova kalaša. Ma, to ne radimo, to je za mene, bože. Ma bre, malo sam ga ubio, ali aj. Sluša narodnjake. Narodnjake, brate, patriotska pesma. Nije nikakvi narodnjake. Serbia strong, brate. Ko me pucao ovo, brate? Ma, HB. HB, dođi čas. Dođi čas, da viš furun. Šta ovo Armitex ima sve na sebi, jebam ti sunce. Ko je to na kru? Slik... Ja. Ko puca to sa... Play me song, play me song. Aj, oče sam ja. Play me song. Oh, you want song, you want song, okay? What song you want? What song you want? Yes, song. Play that song. What song you want? What song you want? Oh, you want that song. Okay, I play, I play. Okay, I play, I play. Thank you. I pay you, I pay you. Smeltamo metal napolje. Zapravo metal. Biće nekog rejdanja. You will get raided soon. You will get raided soon. You will get raided soon. Ten. Za Martina mrtvo, Markomo, jebe mrtvo. Idemo airfield. Amerko skače. Ovde stvarno treba, znaš šta brate, rast keve. Zamišljam rast keve kakve su brate, znaš ono, od svih ovih. Mislim da su onako dobre za upatisanje. A skine će mi pola helta glupare, glupare. A slučajno, Jack Hammer. Ma slučajno. You like song, man, you like song, man, you like song. You like your music. Neko mora da stoji da čuva furune, žao mi je, jer puno metala je u igri. What? You want kill? You want kill? Oj, kako te pravi sokove? Bye. Ne gledam u direšaj. Ma ne pijem, taj je lekovi. Samo to piješ, pa. Ovo me se svidjela pesma. Pa naravno, kako se nekom ne svidi srpska tako? Srpska mene. Nekom se ne svidi Serbija, skrom. Ne bi da vas lažem da kvak i dalje ne znaš što je Serbija znao. Ne znam i ovaj... Neću nije znao, da skoro. Ajde, okupite se, idemo u airfield. Pa da ne, ali Srbija su strong, ovo. Srbija, Karl, ko još možda nam pomogne? Ja sam tu. Gdje, u čemu? Jebati, imam samo 105 za ovih low grade-a. Morgotex mi je pričao, bio mi je rekao da se iznervirao i da više neće da igra sa Hrvatskom, da ga mnogo ljubio. Ja pa da. Zašto i meni došli uči da kažem, da ih napičkaram sve i da sam pogledam. Da liko... Nemo da mi stavlja drva neko ovde, 90. Ti si bio pričao onom jump checku i svi govore jump check i on samo ide i neće ni da kažu jump check i njega samo ubi, znaš kako se iznervirao ovdje. I onda je morao opet da pešati s drugim. Dobro, možemo ovdje da krenemo. Jonik loko. Jonik ima dispizni kada ide. Da ste spremni? Ja noćemo Jack Hammer. Ne, motori, ne. Nemoj. Ja ne idem iz baze terami, preskaču mi kradu. Da, ti ostavim tu. Ajde, idemo, nas. Jesu spremni, HB, kao. Treba mi krona, treba. Počeo se nahilat, treba mi krona. A, znači... Gde imamo hranu?
Dajte mi bolti, bolti 8x hoću. Put je najdu bazu. Vidi orbite. Molim vas lakše što se to čuje. Imaš da neki cigan ide oko vas. Molim vas lakše što se to čuje. Neko stenjanje, ja ne znam. De, šta, de ste? Ja vas čekam ispred. Gdje je Bolti? Hleda ću vas. Ne, gdje bre, sigurno. Kome treba medovi? Meni trebaju čizme. A daj, teora, neko je ono dole, brate. Kome si rinđevi treba? Sule treba? Ne trebaju, ne. Imam 4 dovoljno, ne. Jer trebaju neko da si imaš. Oči gledano na mapu. Idemo. Ajde, Kali, daj, Kali. Ne, imam 4 komode. Kali, trebaju si rinđevi. Kali, izlazi više. Izlazim, evo, unutra sam sa nekcijem. E, ljudi, nemamo više garažnih vrata, samo za informacije. Da. To ne je problem. Da, dvoje su, dvoje garažnih vrata. Nemojte Johnniku, vrati, mili duđe više. Ma, on, nema šanse. 75 skrepa da se research, nemojte zabaviti. Nemoj, donosimo ovo sranje. Eksplozive ćemo researchamo da bušimo ljudi. Nemamo ni bazuku. Imamo. Nemamo researcha. Imamo, brate, neksi uvek, sad prebacite loot, jebote. Toliko, brate, skraćiš. Znači, drveno odelo ili hazmat? Neksi, mi ćemo lako, brate, posle... Posle ovo kako zove... Zavisi od kombinacije. Šta? Ne, ostavite, nemojte ništa prebaviti. Okej, sve kao što sad stoji. Kad smo online, ne moramo sve ostavljamo dole, zato što onda je cimanje buraz, jako. No, offline, kad idemo svi, onda stavimo dole. Ajde, idemo, Neksi. Vi smo otišli, Kali, a potom vidite buraz. Neksi, ne ide. Seri, pa to si mogu raditi, kažiš. Što je bilo? Neksi, što radiš? Pucam neke devolike. Znači ti, Neksi, cepaš drva i gledaš pećnice. Druže, ja sam previše danas radio kod baze, red je na vas. Ja danas kaloš nisam uzao u ruke dok nismo otišli na rigu. Netvorka nije sramota i učinu na sam 90.000 drveta. Dečko, te nije sramota. Ovo ti nije sramota, ceo dan stvar. Što lažeš, pite Neksija. Stvar je objašnjena. Ne, sjećaš se kada je onaj lik zvao admine, on kaže, Viško, te nije sramota da lažeš, kao šta ništa nisi uradio. Udara se sekirom, već imam 20 minuta. Kako, a... Ko? Ko, da si gledao Crne Srbe epizodu, jedan znao bi. Cule, otvoreno im je ono drvo dole, jebite. Kojim jebim, mamo, idemo u Airfam. Ali Crne Srbe... Crne Srbe... Šta idete da radite, ja dolazim sad. Da lutamo, jer ko je ušao, Franko. Branko pa do Branko. Cule retardanko. Neko rejda. Što zove Franko? Kako rejda? Neko rejda raketama. Daj ovo brzo da lutamo, da dan Kalu dotavi u bazu i da idemo da kanteramo. Jel imamo kakve ganove? Da sam ti ja taksi slušao. Imam kurat ganove. Htjeli da nas rejdaju. Mislim, bio online rejd i mi defendali. Bravo. Ko je tu? Neko se dere u airfieldu. Je li tu Kinez? Da. A to je neki golač. Nemoj, beži dalje od njega. Ko je ovaj S-boy? Ko je to? What you doing, man? Go first if there is anyone. Go. Go upstairs. Go. Ide najbrže što... Ko to gurao mikrofon na bulju? Ko je to? Tvoja mama. Brži kura. La. Ostani, slušaj. HB i Relje, ostanite da reciklirate ovdje. Evo, bacam vam. Ja dolazim vama s ove strane, ne znam da li ste vi došli. Teora, neko je sklonio Bolti dole, jebem li vam family? Jel sve ova? Da, a čekaj, onaj ti za skrep, jel to skrep samo kad otvaraš ti... Samo za burice. Samo za burice, to je care of kurac onda. Samo dobiješ 3 skrepa od kureca. Nije, to je mači kurac. Kako to čudno zvuči.
izjaviti im story, evo te. Neko roka tamo... Da, da, baš neko roka. Kao deti. Evo me, pored relj. Evo imaš tu. Mi kad ovo reciklujemo, kao će dostavi u bazu, a mi idemo na kanteri. Može. Ili ima jedan set za mene? Imaš više, to je to. Tu su. Ima, ima. Dobro, imam pun kurac gira, već. Dobro, nek si dobro. Samo da kad budeš defendo, da ti budeš defendo da ne budeš. Igra sam Raid Simulator, treba mi da sam dobro. Ne, gdje igra Dota? Evo i ti idu uzimaš kanos. Nek si dobro je, druže. Šta da? Čemu služi ovaj... Tečko ne. Ne siguri. Šta ti je Relja s tim Raid Simulator? Šta ti kao nikad nisi igra Raid Simulator? Brate, pogledaj video How to Nexi 1.0. A nije, ali smešno mi je samo, brate. Da, kakav video How to Nexi? Ali to je rekao. Ono koji je ubio sa Jack Hammerom u pecinu. Imao sam jedan fail i oni oko toga napraviše jebno. Ali dobro, smešno je bilo. Druži, ne znam, to nikad ne bi uradio. Ali Teora mrak je bio, brate, a ja, a meni je otvorena sreća. Kral, nosi ovu bazu. A meni je otvorena podjuta roleta u sobi. Recikliran to. Ja krenu da Jack Hammer odvratno već sink, ja ubijem liku. Ne, kar to. Mojim očima nije bio tu roze. Fuse nemoj da recikliran. A, Fuse? Ne. Ajme, derite se svi, isto nema. A čemu služi ovaj roze? E, dolazi neko tiho. Ispred tamo. Ovdje je negdje ispred. Pažljivo, napravo. Neko je na travi. Da. Zna se ko je bre, brate... Baka prasi. Ko je najveće ovdje. Gdje jedan sa vama ili iza, culo? Ideš. Ne, ti idi u bazu nazvu. Ideš koći. Samo depoziti. To koliko imaš skrepa? 300. To. Dobro, lepo. Mi tražimo ovdje raid negdje blizu. Ali baš je smiješ veda, ja. Kupljajte ove berije, nemojte bacati, trebaju me. Ja, usrani medved, ono, normalno. Ko bi... Aha. U, na kamenu. Na kamenu lik, dođite vam. Rikošet, vrat. E, možda je neko ispred nas, čak. Ode. Cule, čemu služi... Aha, jednoga levo, na 150. Z... E, vidim lik. Vidiš lik? Jednoga na kamenu. Jednoga gore, jednoga gore, vidim. A, ne još. Vidio! Kurac, ne još ubio me li... Lov! Ishitan! Ja sam živ. Pao jedan! Gore sam. Pao drugi! Naked. Lutaj Kalaš, jesi umro full Kal, HB. Full, dolazim naked. Iza tebe naked! Nema ga više. Če ste ubili Kalaš? Uzima jaka, povlači se. Evo ti. Ne, idi depozite. Vrati se u bazu. I lutaj HB-a. Zapravo nemoj, sam bit će sam sebe. Zašto ne mogu da zabao sebe? Beži, okej. A u HB-a si ti lud, bar da znaš još red cringe-a da sami. Ne znam šta raidaju, oni ne raidaju ovo, oni tamo iznad. Imam inventar, cringe-a. Aha, vidim šta raidaju, dolazite ovamo svi sa shit gearom, sa hazmatom i tim stranjima. Evo, idem da pokupim svoj hazmat. Pa, uzo ti je ovaj Relja, moraš s Reljom. Uvijem sam ja, da ću ti ja kad budem. Kule, reci čemu služi refiner. Ja sam našao. Pokupi to! A čekaj, odakle ti taj refiner, vidio si tamo što je postavljeno. Ma da. Pečeš onaj crew dolje da dobiješ load raid. Ono crno kao neki kanic, da. Kako se ne znam. Ma to sam vidio tada. Šta si našao, kako si našao? Hello. Ali, koji je tvoj ton kao? Lol. Totalna kontra. Lol. Neko pa se more. Ovdje ljudi dobijaju banove, druže. When depression kicks in. Ono kad ljudi da bio na face punchu. Kure! Ej! Koju bazu su nam raidati probali? Cave? Ono gore. Main. A dobro, zajebio onda ti. Ma dobro, barem smo umrli za dž. Ko je main 249? Cule, da ovo stavimo bilo koji čest, to sve. Da, stavio TC scrap. Odlijača. Koliko imamo scrapa u TC-u nakon što ostaviš svoje stvari? Reći ću.
100 metkova za semi. Ti se dečko drogiraš. Ne treba, druže, treba ti 40 metkova. Treba ti, treba ti. Imamo 5, 450. 80 max. Da. 80, maš. Dolazite, tiho, dolazite, 18, znaš koji fight raidaju, znaš koliko je S-gear, samo treba dođe. Čekaj mene, čekaj, čude mene. Dolazi. Dropa se, gdje si piko. Ali, ne, niko ne uzima kalaš, ništa, previše, friendly kid isti. Semi je, hazmate, SMG, ja hoću kalaš. Ne, ne kalaš, ne kalaš. Ja sam otišao s Thompsonom, ubio sam kalaša, ne kalaš. Jeste depali kalaš. Evo, dolazim ja upravo. Ko, ja loš sa kalašem. Nema veze, ne nosi kalaš, prosto je preveliki rizik, a nije ogroman reward. Brate, bez kalaša smo ušli onu raid bazu, je baka i... Ne treba ti kalaš, samo dođi s bilo čime i požurit. Dobro, daj, ajde ulazi, aset varm up, spremi mi samo neke metke koje za MPP. Imaš, bolje gore. On bi je dečko bi MP5. A ne znam što se svi tako palite da uzimate dobro gear, bure. Svejedno ti je maltene koji uzmaš gear. Ko se šta se pali, ne gubi se ti. Pa ne znam, i HB i baka vole da uzimaju non stop gear. I ona i baka prase. Ne volim, brati, ja uzmem hazma ti. Pa uglavnom, da. Šta, uzmem gear i pobijem i sve. Nema veze, ne treba ti uvijek gear da bih sve pobio. Bro, ti si doktor, nisam ja. Meni ovaj server laguje. Loš komp, loš komp. 4 spinga. Vidim nekog divljaka s onim pedlom i trči onako, djuri ljude i udaraj. To je kamik, to je kamik. Kamik, 100%. Onako veći od njega 3 puta, ali nema veze. Kamik je loko, kamik je... Jo, konj. Ala bi te koko. Ko je ovaj pi... Tiho. Da, brate, raid je stoni raketama raid. To je mislim neki drugi raid, ali... Ma raid je dole, nek si, ti si daleko od toga. Ko je zabao konja, mamu li? Imaš konja, nešto laguje konj, što to rade? Zato jer, nije, ne, nije do konja, nije do servera, nego je do optimizacije konja. Znači, konja. Vidim gde raidaju. O, jebate, ko čujem ovo, baš ovo. Gađam MP5. Blizu tebe sam. Nemoj sad da otvaraš garažnu, molim. Tiho, dolazite. Ti ću, MP5 ajde. Me bije. Daj, jebote, MP5 i Thompson mu ubili me. Ubili te? Da, imao sam Thompson, nemoj. Da provam da spasim ili... Daj me u tim, daj, već. Čuješ, Orbitrex kalaš. Cule, vrati se, cule. U bazu, a? Ne, tamo. Oooo. Imam bag, sam tamo postavio. Ne, HB, sačekaj ostale, HB. Umrećeš sam, sad čekaj ostalo. Daj mi MP5. Ja. Ajde mi se to čini ili idete raidat ili... Ne. Nego će vam braćala. Di je MP5? Daj mi invite u tim. To je Nexi. Di je? Nexi, retarde. Nexi. Ja sam kod Airfield, dobro. Sta, tamo vam je hladno, uzimajte shit gear uzimajte. Ma uzit ću hazbu. I šta, sa kime da idem? Ne znam ja semi da igram. A ugni i custom. Pa nema ni tog. Pa ne znam ono. Uzmi double barrel, idemo s DB-evim. Uzmi i oku. Jeba, kalaš, imamo 10 kalaša dole. Onda idemo svi. Idemo ja ti kažem, da, linujemo. Sa kalašima to je... Druže, mrak je, ko će da ide s... Da, bukvalo, sad ni ne baš. Rejla, jedi govna. Evo ti za tebe. Evo. Eto. Omaj ja, da li je moguće, evo. Omri se, prostić. Nexi, sačekaj. Sačekaj me da idemo... Je, ajde se vratite vi, pošto nema šta. Ajmo, Tomsu. Ne, dok je mrak, možemo. Ajde, Cule, idemo Cule, ajde. Čekaj samo seko. Idemo svi onda, brate. Vratite se nazad, vi. Ima neko municije za Thompsona. Ja. Ne. Ja! Ostavio sam se 30 nešto metkova. Vidim. Imaš to mi ovdje. Imaš još 100 metkova sa strane negdje. Uzeo sam to. Vidim, našao sam sve. A ne, moram... Jel ima neko špriceve ili nešto? Imaš na orbiter. Piše malo. Bajde sam ja primetio di. Dolazimo. Ja nisam u timu, bajde. Dobro. Primet. Ajmo, idemo. Evo ga Orbitrex. Čekam te mani. Ajde. Šta, probudio se? Šta nas ima šta? Ne, ulazi u rak.
Uđi tim, bakaj. Ne može, ne mogu. Ima neko Thompsona. Da, ali izašli. Imaš dole, imaš dole. Ja mislim. Čekaj sad kad dođu ovi retardi još. Njeg si bežimo na 2.12. Sačekajte na, sačekajte na. Raid vam je negde tipa L17. Tako nešto. Kjer? Baka, koliko imaš municije? 76. Nek si kjer ti je tu bez... A šta imaš koju pučku? Hoćeš, ko će na kameru? Daj mi malo, imam 32 metka. Evo ti, sad imam... Ti budi pored mene da te ne bi oni ubili naši. Budi odmah uvod pored mene. Dobro, dobro. Nek si polako, zaštekajte se, čekajte nas, koliko god hoćeš da se kolješ, sačekajte nas. Sad smo se klali. Daj da izolujemo nekog pa da mu uzmemo kalaš i to je to. Ajde Hitler, ajde Hitler. Neće dolaze. Nemojte nikom da uzima dobar gear, svi hazmat shit gear, ono, nikom ne uzima metal, road sign, kalaš. Sule, ako nisam umro, mogu da im koliko sam gdje... To kad ćemo roma, to kad ćemo... Da, F1 i kucaš combat log, spojeno. Nek si radio si, a? Gdje vidim kod sam ja radio damage. Gdje vidiš new player, gdje dođu metkovi? New player napiše old HP, new HP. Na Orbitexu. Zamolio bi... Sam ga 4 puta. Sljedeći. Nek si ubili smo jednog sa revolverom, sam ga ubio i Wounded. Pa je moguće da. Pa ne, pa pokušaj. Jesi pa... Jel piše Wounded dead, šta piše? I killed. Pa ubio si ga, onda si ga. Pa ubio si ga. A jeben ti mater. Nemam flashlight, ček da nađem flashlight. Svaki metak u revolveru sam hitan. M249 puca tamo da znate. Ajmo na taj M249. I da onda to mene. Čujte, flashlight, gdje je flashlight? Zamolio bi... Čorav sam, gdje ne vidim. Osobe koje nisu u fajtu da čude. To. Sačekajte na skal, nek si dolazimo, tu smo. Ja, ubili su me sa leđe, dvojice. S čime? E, Thompson, jel? Sa Thompsonom. Znam ko su ti ili koji... Mrtav! Još jedan Nexi, ima MP5. E, M249 me ubio. Drug kamper, već. Jaa, gospod, e, oni kao da, oni, kao, jedan tim nas samo kampa. Ne vi, kao, ne može dva tima. Znaš, njih pušta da kampu, njih ne gađa, a nas gađa, brad. Aj, livujte tim svi, da se gađajte, pošto nema ove dvojice sad. Ma jebi ga sad. Vidi Relja bro, ti puziš. Relja bro, latency 50 skvijena, znači ja... Vidi, otvorena baza. Ja trčim backlame nazad. Budi non-top uz mene baka, gledaj samo gde sam ja, da? Ja sam uz tebe iza tebe. Imaš loot od jednog lika, ako hoćeš da ga lootaš što sam ga ubio, mislim da ga niko nije lootao. Jema kalaš. Hoćeš share mi screen da ti kažem gde. Ne znam, kad ih pobijemo, moramo da klinapamo tamo gdje je Nexi. Gdje na L17? Nexi i dalje živ, mislim, no ko je mi. Bingo sam tamo gdje je Nexi umro. A Nexi meni no ko, a ne umro. Ne znam, ja nisam u timu, tako da. Cule, ako hoćeš share mi screen da ti kažem, ima... Kasnije ću, moramo da je kupimo. Dej, kako se zove, ja nemam back. A, jebe ti M249, brate. Dakle, kampo je taj, ta krmača. Krovo. Sa krova, već. Tamo te raidaju. Da. Sad ti tačno već ide. Na kraju M17. Čekajte. Na kraju M17, početak linija M18. Ja ću reći bazu ili nikad. Ne znam, ne. Dela mi kao da nije. Ljudi, sa mnom idemo lutamo Nexija prvo. Baka, pratim. A, može. Niko me nije lut, zašto sam ubio triple kill. Šta si imao? Thompson nije kao da. Imao sam munić, imao sam 3-6 stv. To je ta baza koja ide. HP, čuješ da sam... Stani. Ima naked, vraćam se tamo naked. Nije, mislio sam da sam čuo hork. No mislio sam da sam čuo hork. Ne. Evo, tu neki lik. Tu je umro Kal. Tu je umro još neki, ABC. E, taj lik je mene ubio, Nexi njegu. On ima to. MP5. On ima 120. Njega sam ja ubio, pa kako su sad se vratio? Da. Nexi, gdje si umro? To je ta baza. Brate, početak je M18, znači linija M17 na samom centru. Ne znam, morat ću sam sebe da lutaš. Dođi vamo, baka, pratim. A flashlightovi levo dva lika. Levo dva lika. 70. Aha, idemo. Kod one baze, kamene. Rokaju se. Eno ih iza baze. Ja sam to pored vas.
tamo i backuje nazad. Ona baza tamo da je svetla. O, ovo je ispred nas, ispred nas, sada. Ja idem gore na ovaj. Ide bilo pičku naš. Orbitex, jebe mi te usta, usrosi me. Ne, mene su... Iko, crouch, crouch, crouch. Usrosi me, uđi. Tiše sad, tiše. Čepi, tiše. Tiho, tiho. Neki da bi se... Tiho. Heal, sad, jedan špric. Daj, ti budi jebote, daj, ajde, daj. Evo ti špric, čekaj, evo ti. Mislim da su mi... Da, evo. Mislim da su? Da, da, nutra su, nutra su. Daj jebi, ajde, daj se jebi. Orbitex, ajde čuj, brate, po burunu. Ko to ide? Iza kalaš, iza kalaš, iza kalaš. Mrtav sam. A druže, jeste, on zna da smo tu svo, svo troje. Da, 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 je. Šta, 100%. Milky Man, da vidimo s tim profilić. Troje ih je, troje ih je. F249 su imali. Troje, oni žive tu, oni žive tu. Da, da, da. Čekaj, čekaj, šš. Ne, ubio me Chindic Jimmy neki. Mene je Milky Man. Jimmy ima krmaču. Mene je ubio isto taj Jimmy za krmaču. Jimmy ima krmaču. Mene je Jimmy ubio s krmaču. Daj, da uzmemo. Nije pa, ne znam. Imaju malu bazu, ali mislim da su cheateri. Ja mislim da bi trebali svi da dođe, a onda da igam bangu. Da, ovako idemo u wave-ovima, druže. Ne, ovaj, ovaj Nexi, Nexi. Dobra, ja sam bio tamo samo da izvodim metal, 4000 metala. Idite, idite, lutajte se, vratite se, kad svane dan idemo nazad, da ih jebem. Zulijem, si vidiš što se dešao? Da, znam, znam da živi lik sa kramačom, znam da živi. Pa znam ja, ogromna je baza, bure, znam, full metal baza. Sačekaj, no. HB i Hitler, ne idite sami, ubit će vas, znači samo vratite, se znakam. Sačekajte Nexija da vozi. Raketa, vrate. Ček, samo dim nešto. Sačekajte, niste ne krema. Znači... Nema veze, znači ubit će te instant, razumiš? Da, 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 mene ubio odmah. Vidim da li su cheater ili što. Taj Jim, kako se zove. Imaju malu šugavu bazu, znači koliko je šugava? Nije onda to taj, onda ima dve krmače. Ne, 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 živi u šugavoj bazi, imaju krmače. Žive na N17 i... Jer su samo prolazili pored, ma da ne vrlo. O17. Nexi, Nexi imaš MP5, BP. Da. Odlično, onda ću ga donji, ja ću ga dovest gore, da ga izvučim iz cave-a i onda ćeš mi ti samo reperat. Okej, okej. Aj, jo. Krenu rediš, jem. Ali gledajte da izvučite ganove iz cave-a, više da koristimo još što su gore za sad. Da, ove gore. Ma, i uze su samo jedan MP5, ništa. Ja moram za pola sata u Adam Old, idem, brate. Ništa se ne mora. Pa se vraćam. Pa kad se vrati, nastavljam, ali vraćam. To se mora, nije teško. Moram kupim neki kupačik. Nek si dođe da kraftaš... Šta da kupiš? Kupačik gaće, brati, izvinjavam se. Kupačik je za žene kad se kaže, ja si izvinjavam. Ne, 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 što će ti to, pa zima sad dolazi. Pa nije, brate, kuće kod naši dalje će biti. Pa cijel sam tebe... Znači, ove nedelje je 30 stepeni. Da, brate. Zato što je ženi sam... Kod nas je 20. Ja imam generalno kupačik, ga nisam koristio, samo sam jedan otišao na zbog korone, ali sad doću kupačik dužem, pošto ćeš... Daj da kraftaš, Nexi, bre. Daj, nek uđe u cave da mi otvori garažna vrata, nemam kodove. Nemojte da govorite tako, stream u jem. Ne mogu da ukucam. Brate, kod je kao juče, te bro. Napišite mu privatno, privatno mu napišite kod. Znam kod koji je. Ne mogu da uđem, ne mogu da otvorim vrata. Kako je? Nek si dođi ti da krateš priceve. Daj samo nek neko dođe da mi otvori, ajde molim se. Ajde, neko. Aj, ja ti dođem. Mene samo zanima iz tog jebenog dvora. Nek si šprit, moraš da čekaš, moraš. Aj, ajde, daj, daj, moraš da čekaš, jel. A šta idemo tamo? Stižem dole, jel. Jebam dve, ajde, daj, stiži dole odmah. Jel me. Pa nemam mnogo low grade-a, tako da... Šta ti treba, šefe, da ti podigam ovo sam? Otvori samo, otvori vrata. Pa gdje imaš? Jel. Jel, tebe napoli. Da, da. Gdje ima low grade? Čekaj, ko je Hitler? Sova. Hitler je ovaj. Adam. Ne znam, ništa. Alo! Šta je? Cheater, vrat. Ne znam, tu je. Je cheater, a? Jok, ti si. Ko te ubio? Milky Man. Da, Milky Man je A, pa da, roof camper neće, mi nisi nemoći roof camper.
I da, ono će na kraju vidjeti. Bolje se ne vrati, ne idemo samo kad je sisterčina vrati. Čekaj, kad nas dođe 7, onda će... Ne, ne, ja mislim da ne treba ići tamo. Ja mislim da će... Ajmo onda na taj drugi raid, ajmo onda na taj drugi raid. Ali oni kanteru i sve te raidove. A čekaj, gdje nam je onaj low grade, druži, znaš koliko... Evra, imam, ja pravim samo par silinđe, to je to. Nema, nema više low grade, znači 50.000 dibe više nema. Kako, kako je to moguće? Zato što smo trošili na scrap heli, brati, zato što smo trošili generalno. Da, na scrap heli. Jebova scrap heli, možda kupiš mali heli. Zašto? Nek si ulazim. Spremi resurse. Stavio sam ti u repair, F5. Jebi ga, ja ne znam gdje su nam stvari, daš. Krstiću, evo, zvao sam to ti. E, hvala, daj samo odi gore da mi riperuješ MP5. Samo ti treba high quality, to je to. Evo, uzeo sam. I daj taj high quality, treba da transportujemo. Mi nećemo imati za syringe-eve, kamo ne. Mi treba pod hitno po meni nekoga da raidamo. Da, da, to ja isto. Ali imamo previše... Ne, možemo raidati. ...kao powdera, brate, treba nam... Treba nam super. Ajde, ajde, DC, nek si. Ajmo gore, gore. Dva reda gun powdera, pa... Šta znam, možemo jedno... Hvala. Aj sad da... Možemo jedno 7-8 raketa sigurno. Dva reda. Ne, možemo više bre, samo treba pulpur je. Kada dođu svi onda ćemo... Ma... Raidali smo nas 5, prošli ovaj cijel server. Dobro, ba. Ajde na kraju nabavi low grade na neki način. Ček, nema ovaj crude oil, ima crude oil, jebate, 100. Brate, 50. 50, 150 ima. Evo, ovdje 19. Pa dobro, ajde, ako ima 150, idemo to da skuvamo. Idemo sewer brand svi, ajmo da... Ček, dođi da mi crafte ovo. Evo ti, ću prit sebe. Bar da imam nešto. Kao? Kao? Ej, idemo u sewer branch, ljudi, da spečemo to. Ček, svi idemo kalaš, svi idemo kalaš. Ne idemo. Sad ćemo, čekaj samo da vidimo. Ne idemo svi, nego ja nisam uzeti cijel dan. Pa ne znam, ajde pusti Nexio nek ide kalaš, on ovako nikad ne nosi. A vi ostali idite svi onako shit gear. Dobra, ajde, nekaj. Ma ja ću samo sad, zašto idem posao ovdje mol pa vi igrate. Neću ripati sigurno, bude toliko dobro spremam da ona nema teorije. Moji što je lud. Dobro. A pore zato što svi hoće se pucuju, niko neće ništa farma. Ja bi rado kako se zove da mi lepo kupimo ovu, kako se zove, oil refinery. Da, i onda ja da idem, ja ću da no life-am, brate, lepo crvene boriće, brate, cijel dan će biti farma. Zato što nam treba iz eksploziv, zato što nam treba iz eksploziv. Kaži. Vidi, tu ima 19. Ja ću kažem, možda onaj buff za scrap daje ti možda, možda ti daje više... Koliko imamo scrapa? Evo ti cule, podelimo ove sirinđe, dođe podelimo sirinđe. Ajde, da uzmem, za 125 uzmem ove. Brate, imali ste u čestu 953 sulfora. Što je to? 2, 4, 6, 7, može. Evo ti 7. To je to, ja imam 6. Da. Nexi, to si ti crtao zastavu. Ja sam crtao. Nexi, daj mi makar 2. Jesi ti skino program onaj? Ne znam ko je crtao, neko ko je skino program, brate, svaka mu kratka. Ja sam skino program, ja crtao. E, da te naučim nešto, dođi vam lasi, ali si lasi crti, dođi vam. Čule, da je uzem kvazno ti revolver ili štit uzmi nešto. Aaaa! Krstiću, dođi. I revolver štit. Aha. Sada ti kažem nešto sad ovako. Sad ti šine da mu objasnim. E, znaš ko je ovaj čovjek? To ti Dragoj Draža Mihajlović, brate. To je čovjek koji je za vreme... Slušaj, čovjek za vreme Prvog svjetskog rata koji je branio kralja, znači mi smo bili kraljevina, i ti si čak bio, znači Hrvatska je bila isto kraljevina Srba, Hrvata i Slovena. On je čovjek branio Hrvata i tad je nastala reč četnik, zato što kao četa kralja, razumiješ, oni su zajedno njega branili. To ti je kao kad bi rekao sada da su četnici... Jo. Jebote, ja pišem na Discordu i jedno mi se automatski klikne K. Jebote, bog. Ubi me te, bra, jebote, nemam sad... Imaš kod mene 1403 sumporora. Pa gdje je klot? Gdje je klot? Brzo. Dobra, ja bih volio Nexijevu lekciju da rastavim.
Znači četa kralja, to ti koga bi rekao da kraljica Elizabeta i da njena garda koja je čuva da su to četnici. Što je, mislim, razumeš, po tome nastala reč četnik. Nije četnik matori čovjek koji mrzi Hrvate i koji hoće da vas, razumeš? Jer da, razumijem. To je, to je ono što ja kažem, ne znaju ljudi danas koriste tu i taj izraz četnika, ne znaju šta znaš. Ovaj čovjek nikada nije digao ruku na neko ko nije napao Srbiju. To će ti kažu Amerikanci. Znaš koliko oni posuju? Ukuce na engleskom, brate, Draži Mihajlović i za Hero. I slušaj šta su rekli američki piloti koji su veterani iz Drugog svjetskog rata, kako su pričali lepo o njemu. Jeste uzeli crude oil i drva? Čak su teli da, da dođu da svedoče da ga ne bi streljali. Uzmi neka shit gear. Kaži. Nexi, ajde da ti skinem kalaš. Pa imaš oni wolf headdress i to. Jebo ti, brate, kako su mi sjebo. Nemoj hudi. Ajde, smaj uzdi jednom, ali nemoj, izbjegavaj. Što bi se reklo, the more you know. A ne znam šta drugo, nemate drugo. Znači, Draža je bio prošli jedan od najpravednijih ljudi. Uzmi, ali pomanja tu. Uzmi, ali pomanja tu. Nexi, jer bi bio ljubo zmenio. Jako mi je krivo što su tu reč demonizovali, taj četnik. To je zašto tu ošto... A jebi ga, to je došlo. Ajde, to je pre zbog toga što se desi. Da, Ja sam rekao da nije bilo Tuđmana, ne bi se to desilo. Ma bre, da nije bilo Milošića, da nije bilo i da nije bilo Alija. Ne bi, još bi bilo, jedna i to će to. Pa dobro, možda, znaš šta, bunili se generalno. A tako je bilo najbolje, znaš, svi govore u doba četnika, komunjara, svi su radili kuće, a sad ko radi kuću, jebote, aj mi reci to. Dobro, da, svi se kukaju nešto, bolji život tad 10. Da, a realno, brate, dok je Tito, kaže, svi su govorili da je bolji da, život. Da, da. Ajde, hoćemo mi da idemo. Nexi, ajde. Ja ću nositi bol sa sobom čisto za ubijem životinje ako vam treba toliko lowgrade-a. Kaži, brate. Pa nemam dovoljno. Ne treba ti, brate, nemam nija, nemam ti. Špricam se. Samo idemo da ispečemo klot. Klot, uzmite klot, skupljajte i pravite bandaže. Samo bockam se, ja bockaš se ti. Čuješ, Nexi, uzmi crude oil i drva. Čekaj. Nexi, imaš malo hrane. Vidi ga ovaj kid. Jaa, potato sam, imao sam 3 boje od sada. Ne veze, to je neko sam... Ajde da izaberete moje gaće. Evo, imam ove. Da li bi prala naše gaće? Kako se kući ovaj reda? Imam ove. Dobro. Imam ove. Potato je crude oil, ga neko uzme. Te. Tu ti je mali kurac, dalje. A tu ti je uvek moje takav. Jel neko uzeo crude oil, alo? Uzmi te. Ko je uzeo crude oil? Brate, ljudi, samo ne znam. Ne, niko nije crude oil, 150 crude oil ima tamo. Gde? U TCU. E da, samo da znate, oni mogu ovdje da nam uđu. Ajmo idemo. Ponesite nešto da čekićamo do tamo, da uzmemo još malo crude oil. Da, uzmite neke sekire i divljačke. Ja sam uzeo bow da ubijem životinje. Mogu mačetu ovu sa starog sajmišta. Ajde, krećemo svi, čekaj, ali idu svi vaši. Sačekajte. Ajde, gurujte. Idemo dole da se ovaj branč. Kako se ovaj branč. Samo zašto je tamo najsigurnije da smeltamo. Jackhammer ti je samo za rud. Uđemo dole u podrum i samo jedan kamp, a rupu je ne možda ništa. Da, ali imamo kartice. E, ja to nisam ponao, Western. A gde idemo? Pa u sve branč. Ma ne, idemo u water treatment. A da, brzi nam je. Aj bolje, možda bude PvP. Može. Ono ga tamo konj. Malo, niko nije krenuo. Aj krećite. Sačekajte. Evo ćemo auto da izgradimo. Pustite mene da pucam prvi, imam i silencer i 8x i sve živo. Pistol, municiju. Aj sačekajte ostatak tima, stanite. Ajde čekamo, ja idem za next team, znaš. Koliko lepo ovi skin, brate, Minecraft. Koliko si platio ovo? 9 eura. Baš je lepo. E bre, ovo zerim, brate. Ali ja sam platio 7,5 i onda se sad zrasta cijena 9,5, mislim. Mane seri. Aha. I kupio sam 2 Black Out Kalaša. Ima neku viša koji pistol, emo, treba, ja sam on 10. 10 uzim. Nemoj ti da udaraš. Znaš šta? Nexi, ajde i čekamo. Druže, kako će mene da targetuju slatko dok svi imate hazmat, ja imam full gear, svi ima mene. Prvo da pobiju nas da bi tebe pokutali. Ja isto imam full gear. I koliko vas je svi hazmati, kakvi divljaci.
Mislim da čisto. Pa jel korona ili nije? Mislim da čisto. Ti si ovdje neko i ne nosi... Ma jeste, čisto. Čisto. Vi zapravo imate bolji protection od mene. Aj, za mno, Krstić. Meni kad je Krstić iza leđa, ja se ničeg ne plašim. Ej, ti voliš Krstića iza leđa, ne? Pogledaj što imam u rukama, prok sa starog sajmišta. Kako me zajebo, moj. Zapravo sam mislio na protekciju. Idem ja da lutnem ovaj kure. Neće ti se vidjeti, neće ti. Mene je Filip s ovim... Krstić, znam da si ti ne buniš, ali no homo te, brat. Brate, mi smo u liniji su jebati. Prvo ćeš ti da umreš, jesi na iglu. O, Bobice od njih. Sada kad naletimo na neće. Evo ga, vidi ovog divljaka. Ne, nemoj ga, vidiš da je lud i nemoj. Ja nisam ponao municiju za kalaš, brate, koji put će ovo da mi se desi? Bacite mi pomalo su metkova. Laju bundri, laju morini. Sam drop, drop. Daj, sorry, I have to execution. Daj, baci mi malo municije, alo. Nemam. Stani kar da uzmem. Evo malo pomoć sa starog sajmišta. Mislim da je tu je negdje rafinerija. Ovdje je rafinerija, tu kod mene. Pa neko jeste. Jeste kod Krstić. Ja imam lobanju. Ajde, idemo. Ajde, neko napišu u chatu, QSPNT. RL je ja, loot goblini. Krademo hranu. Napišem tu full gear guys, AK, water treatment. A samo dva, napiši dva i onda kad dođe video s osporos. Napiši tu... Ne, ali mi ne lažemo, jeste dva full gear ono. Facts. No way. Jel pečete? Napiši yes, first time I saw anyone geared like that. Reci da imaš space armor. Kretnik, imam nešto za tebe, spravan. OMG. Ej, imam banger, nexi. Mi koji ne znamo šta je banger. Sad će nekati. Ko je bacio binker? Evo ti bangera. Benga po snegu. Oni se tamo benguju od ova dva. Vede. Jel se peče oni krud? Ne. Ono neksi. Pa te vrat, gdje je krud? Gdje je ovaj? O, ti zajebavaš, ti baš zajebavaš. Pa nema tu refinerije. Ima refinerije. Southeast, ja mislim. Southeast. Tunelima ima. Ovdje nema jebač. Southeast refinerija. Ja, ovdje se drogiramo, brate. Jeftinim drogama. Drogiramo. A mi došli ovdje... Kako ovo četa vojske, brat, ispod. Jel znate gdje je rafinerija ili ne? Evo ovam, valjda. Ne znam gdje je rafinerija. Ovamo negdje u ovim rupama. Ja mislim da je u tunelima to. Evo je ovdje. Rene ima jednu veliku rupu. Izađi. Gdje si palo debro? Jel, tamo neko gradi kuću. Gdje je to tamo negdje? Tamo daleko. Nema više kuće. Au, za malo da gubim. Ne idem tamo? Ne. Što? Evo se pet... Dobro si rekao. Kao. Odlično! Stvari objašnjene. Orbitex potpisano... Hitler. Na toranj. Idi na toranj i puci i bol. Ne, i reci samo ako vidiš nema. Ali ne vidi nam ove tačke. Ne, nešto mnogo smješnije od kad je otišao na more. Ne znam kako je to moguće. Pa nije teško biti mnogo smješnije. Relja, kako je bilo u Budvi, brate, kad je Milo izgubio? Kad je Džukaj? Brate, a znaš da su svi vrištali od sreće. Dobra, koju gasi? Mi se drogirate, majke. Molim vas, upalite neko svjetlo, nećemo izaći evo. Molim vas, upalite neko svjetlo. Slavili su, brate, i cijelu noć.
to ti kažem, brate. Ubi Đukanovića da Milogorci ne postoje, brate. Neki lik zgazio nekog, brate, neki Milogorac zgazio nekog lika. Trebali su da ga, brate, da ga ishamaraju po peda. Gdje? Really? Some fireplace. Some fireplace blueprint, jel vam treba ili ne treba? Če je to, brate? Ok, znamo ako... Player be like. Ja, vidiš kada nas je, brate. E, moglo bi... Rock bear skin blueprint. O, mogla. Moglo bi... Na vajpu negde. A, neki blueprint. Na EU logo. Si learner, a što ne mogu da learner? Pa, vjerojatno imaš learner već, da. Pa što je to stavljeno kao default? Ne. Ne, ti kad nađeš neki blueprint da ga researchaš, ne možeš ponovo. Pa da, ali ja nikad nisam... Zule, na što sam ti našao? Nijedan i ovaj ne mogu. Blueberry. Možda jesi. A? Jesi ti ispod mene, Cule, hvate. Ljudi, ovdje smeltamo, alo! Dobro, cigardujemo te... Sprinkler nese. Brate, onaj ko te ubije, nije će mu biti dobro. Sve sam bliži... KB, treba mi pomoć od sebe, može? Šta? Sada imam. A kako se tako delovala ko neka šiptar da priča? Otvaraj. Kako si... Ko šiptar da... Neksi! Daj mi bandaža malo. Nemoj da prolaziš, pošto ćemo se zagledati zajedno. Onda. Morgokex, Orbitex. Morgokex. Gledaj oko. Mozgotrex. A ne, nego imaju ista imena jebote. Ajde bre, što žongliraš tim flašama, krstiću. Ovo je Morgokex. Samo baca flaše, jebote. Kako bi sad ispravio ovo redio sam ovako... Dižem gore. Ajmo battle, di je flaša, ajmo battle flip. Ajmo, da. Sralja. Ima negde ovdje se recikliju. Aaaa! Ne, baci. Sad čekaj da se spinuje. Čekaj da dođe do dole. Čekaj. Dođe u moj sex za dungeon. Skoro. Vidi ga. Bilo je. Vidi ga. Ok, znaš kako bi bilo svešta, sve onda viš oko naked, kako mu dolazi zibije. E oko, ide u lane, da ga upuka lane. Haha, uništio sam barrel. Aha, retard. Gde je ovaj bug? Oš niko nije teo da bođe na... Čekaj, ja ću. A ovaj server je mrtav, zašto nema nikog ovdje? Ali ima Q! Kako mrtav? Pun server nikog nema kad treba da dođe. Pa neće da dođe na water treatment. Pa jebote water treatment. Tera, pa kad vide naše nikove, doviđene. Svi idu u train yard. Svi su sise, brate. Nisu, samo imamo root base location. Tu nas spamnu, jebote. Se truckom. Kašljuc. Kako mi se ti spava, jeba sve sve. Kako stojim glitchom, glava. Koliko još ima da si spiču? Vidi ga. Gdje ovdje je train yard, nema no... Sad ne glitchuješ. Ima train yard, nema. Train yard je dole na dnu, tamo. Da, skoro dole. T24. A gdje je spawn ovaj map? Lik! Jedan! Nije mu dobro. Šamutio si ga, Nexi. Gdje je Nexi? Ono ga tamo levo na 50. Hitan, ima syringev, ima semi. On mi treba, zaustavite ga. Ide sulfura, ide sulfura. Relje bro, ti si stišao iz mog svega zanđena. Da, ja ga ubijem i ga pokradim. Mrda je. Tako ja, kad sam ubio ono kalaša. Čekaj da mu da trebi 5 cd, opa, baki. To, unlovi semi. Ja ubijem kalaša, ovi dođu pokradim. Idemo pri! Idemo mi malo ovdje. Ide ga. Iz drugi! Cigan mali. Ovi brate, retuju ih. Čekaj. Diži mene. Bio to kod mene. Moguće su svi popadali brate, ko... Ne, ja ne, onda ne. Lik ima VH. Pre-fire-o je brate, pre-fire-o je, bukvalno pre-fire-o. Jesu, živ sam, nego sam kažem jedan BH. Čekaj jebote! Ja, sad treba Sava da dolazi da se očin da ih košurim. Ne,
Tiču, tiču, samo malo, samo sekundu. Desno, desno tebe, ali to... Ja sam na konju. To diš mene. Mene su... E jebe, sunce. Ajno ga beži! Gde? Beži tamo levo, iza kamenja, veliko. 4 puta hitan. Evo ga! 4 puta. Mrtav, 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 mrtav. Na 80, na 80 lik, kod kućice. Mislim da ima bolt. Kogod mi je ukruca riđe, neki vrati je. Nek mi neko da pet, da, nek mi neko da pistol, evo, molim. Meni isto, imam 10. A neko mi zabao, brate. Uh, jedo sam ga! Krstić, daj pistol, evo. 40, daj ti meni, evo. Nemam, brate. Hit on. Hit on. A smo ga, rekovali. Pazite na kuću. Ubio sam ga! Sa 275 metara. Hedo sam ga. Pušite ga, jadnici. Pazite samo na kuću. Alo, ti. Alo, ovaj nije naš. Kakvi cigani. Kak je ciganštvo, uništili mi konje, pat. Sviđu ću pre vas, mamo. Vidi ga kako... Relje, vidiš mrtvo telo pored baze. Pored baze? Evo pravo ispred mene. Zar nije ovde gore? A evo ga. Ja vidim jedno... Evo vidi ga, ima Semi. A ne, ovo je Thompson. E, to što Krstić lootuje, tog sam ja sa... A vi, a mučenik. Mučenik. Ostavite moj loot meni. Daj mi relja, sarinđe, ajde. Nemam ja sarinđe. Daj ne seri, znam da imaš, evo nemam dva. Nemam dvije. Seri, daj. Slikam, ne da nemam. Ko je drpio sarinđe iz ovog nema pedice? Evo gdje sam lik, evo glik. Neksi! Slik! Full gira, šance i plava odjeća. Neksi! Mali! Ja sad bilo sa rafinerijom i low grade. To ne znamo. Ti zajebavaš? Ne, radi posao. I, idi po rafineriju, čuješ? Idi, idi po to. Pa ne mogu sam, idem, daj sam. Jebi jebate. HB je tamo. To, relja, retardiran. HB da sam ti dizao, ubio bi me, razumeš? Aaaa, pucao me neko! Ubio sam ga. Dajte mi rifle ammo. O, ena ga vuk. Nema ništa, daj, ubija cigara. Daj mi relja, metke. Ubija cigara i odima u bandažu. Pojavu. Ajmo do baze. Relja, daj mi metke. Uuu, imaju lepu bazicu na 20. Mogu ti dam 10 kove metkova na koji. Daj, ajde, ne koristiš MP5, loši sa njom, daj. Da, imam MP5, puši ga, bre. Daj, ajde, ubiću te, ja sam. 10 kove metkova ima. Tam. Nemam ništa, ti dam. Čuler, imaš pistol, evo. Ne. Treba jedan 10, svi su poku. Jelo, ovo je ću. Daj, relja, daj mi malo metkova, nemoj biti cigan, daj. Šta havi? To imam. To treba imaš druge, ne seri govna, ajde. Znam ti dam možda 10 komada. Ne seri govna, seri, seri komada. Evo ti, evo ovako mogu ti dam, nema više. Ja, ako ga sere, znam da imaš 50. Imam još 30. E, Cule, lik, levo. Jednog, jednog. Ima da ga isprejaš ko Isusa, ajde. Vidi, gradi bazuje. Ko je uzao, ko je uzao Crudwell? Ja sam. Koliko ima? Ubio sam lika na bazi, dođe sa boostom, ugradio je, dođite. Ajde vamo, za njima. Čekaj, i ovo je njegov drug. Koliko si imao? Imam 400, brate, 10 low grade. Ajde, okej, da. Halo, brzo, ispred. Čekaj, nek idu ovdje, ja ću... Laser, ko mi je laser na glavu? Man, open the door, man, open the door. FBI, open up. Open the door. Ja imam 50 health-a i... Open the door, please. We have gift for you, man. No, no, no. I promise. Yes, yes, I promise. Uzi sam u Semi. Bako je uti 9 metkova, Bako. Open, man. Open. Yeah, yeah. Kal, puste me, Kal. Puste me. Evo, gdje? Stava ću stanjiš. Daj! Daj da hodaš, jebem ti sve to tvoje, ajde daj, makni se. Može. Relje, prošta, što čučiš? Aj, sad ćeš...
pošto. Puca to s customom. Brate, kome puca? Drugi lik. Na kamenu lik. Ubio je custom. Pa. Nisam znao da je to naš drug. Ne, ja mislio, ja taj dole, mislio sam da je naš taj dole lik. A, ja počeo da još da ga pucam i prestao, gledam, to je naš. Isprio sam ga, bro. Je, gađa me neko, idemo kalo. Ubio me ultra česi. A gde si ti bio? Na kamenu. A, pa ja sam. A ovaj dole, kasno. Ovog sam ja ubio, ovog nisi. A ti si Morgotex kretenčino rekao, ubija me neko na kamenu. Gađa me neko na kamenu. Mislim da si ti na... Ne kontaš. Hvala. Ajde, idemo u bazu. Morgotrex, by the way. HB, jesi uzal low grade? Ja, da, da, imam metrva sad. Koliko imaš? E, imam metrva. Koliko imaš HB low grade? Poči ga bakal. Ne čuješ se, puraz. Si uzal moje metkove, redi. Eolik, 280. 260, ide prema bazi sad. Ide gas. Uzbona, ide gas. Ima dva kamena. Ne vidim. 410 su le. 410 ne postoji. A, ne, to on govori za low grade. Jebote, pazite. A Relja bro... O, farmer. O, mrtvo! Nisam. O, si mu jebao, majko, pazite. You're trash. Samo da ga poverim, da li je umro. Ajde, idemo u bazu. Why did you do that, man? We loved you before. We told you that we're gonna pay for your hotel. Now we're gonna raid your hotel and your base. Stupid son of a bitch. Ajde, idemo u bazu, divljaci. E, neksi, ajde. Ispite mu svu vodu. Evo ti si rindi, dođi. Ne, kome treba? Meni. Oh my god. Ne vidim da ne postoji već. E, Savo, hoćeš stvari, Savo. Ispio sam mu svu vodu iz rezervara. A, da vidite u bazu jedno, da je broj. Evo ti, imam ti. Ne. Evo, ovo je za Relju. Vidi, Orbitix je našao ovo na starom sajmištu, ide ka vama. Šta je našao? Jo, pa to je udno od onog momka Filipa Petković. E, Orbitix. E. A! Stilaju me. Ne. Vidi ga. Šta? Nemoj sad da ga... Opa! Koga je sad ubio? HB, ubite ga. Voli HB tako da ubije ljude. Gripuje, HB gripuje. Na mene. Voli tako HB da ubije ljude. Sad ćete dva put hitati, čekaj. HB gripuje. Nemo da te triple headam u nogu. Rade furune, sve u 16, tako baze nikog. Ko to je MP5? Evo ga lig! 60. Ma zajebim. Presnite međusobno se ubijete, to je mi kurac. Da, niko se ne da se uživao. A, vi ste lik svinja. Da. Vidi Relje. Bacan drop. Aaaa. Fale dvoje garažni kopeću da kažem. Kad zatvara vrata. Neksi, dođi mama da ti zalijepi granat. Tamo. Čekaj da ostavim full gear sad, brate, imate... Vidi ga, liki mi je unišao... Ja sam ubio dva lika, ja sam srećan, meni dobro. Evo, Nexi, bacio sam ti bombu. Smoke weed every day. Jel to je airdrop, otakle nam to? Da, ja sam našao. Opa, sad morate gore. A ja idem offline, idem u Ada Ball. Ma kakav Ada Ball? Kakav Ada gear? Ne, alo pa nema niko blueprint, čekaj, kraftim municu i sarinđave. Da. Evo, kratka. Imam ja, vrate, blueprint za municiju za sve. Imam ja i za jedno i za drugo. Nema veze kratka. Ja. Za koje? Prvo recite za koje. Što je ovo? E, imate... Jel imate, ljudi, čekajte, neću da vas ostavim bez toga. Jel imate rifle ammo? Da. Ne. Ja imam. Ja imam. Dobro, imate sirin. 50. Imam ja. Imate i pistol ammo. Daj rifle ammo. Znači, nema posle bude ovo ono, imate moj broj pa ako zagusti dojde, vrat. Ako zagusti, pravac u auto da krati. Pravac. Pogodi koga idem da ga pokupim. Koga idem da pokupim pa s njim idem odamo. E, samo da znate. Baki paka je na laki, vrat. Neko je napravio pod neku, možda ja, slučajno napravio blueprint za
za pistolemu, ako ga već ima i sad stoji pored... Dobro, ja ću. ...lokera. Ja ću, ja ću. A, ali gradi bazu! Aj, to moramo da boostujemo ovako s tim ovaj kanal. Pre nego što ih kampuju, tako da... Ovdje dole. Eto, prijatelj, gradi bazu, vidimo se, doviđenja.